Ćao ljudi i dobrodošli u još jedno praznično izdanje podcasta Pick and Roll. Hristos se rodi, srećan Božić svima koji slave, da je zdravlja, mira i blagostanja. Ovaj put Miće i ja nismo sami, tu je naš, kažemo, prijatelj, drug, nekada rival, Vladimir Kuzmanović. Mićo, uvek tebi ostavim taj deo da predstavimo, ali... Najprije toga, vajstinu se rodi i srećan Božić. Vajstinu. I evo, da, ja kažem, ne treba puno predstavljati, ali... Kuzma je pre svega moj prijatelj, sjajan košarkaš i jedan od prvih ljudi koji je počeo ovo što mi sad radimo. Da ne kažemo kolega podcaster. Koji mi je bio, ne mentor, nego jednostavno savjetnik kada sam ja počinjao na sport klubu, koji to već traje već jedno 10 godina i duže, ili tako? Tako da radi sjajno, ima sjajan podcast zajedno sa Lukom, ja, Luka i Kuzma, tako da... Dobrodošao, Kuzma. Hvala ti na pozivu. I još jednom, Hristos se rodi. Vajstinu se rodi. Hvala ti na pozivu. Ti si bio toliko puta kod nas i pravili smo zaista spektakularne emisije koje su bile i gledane i dan danas se gledaju, tako da eto... Bio je red uzvrati. Tako je, da uzvratim posjeti. Dobro, nije to, to su i prijateljstva, mislim, i ono, ko ima samopouzdanje, ono što radi, još te ne razmišlja o tome. Sad neko će kaže, pa znaš, to je kao šta, konkurencija ili šta god. Ne, mislim, zdrava konkurencija, kao i kad smo igrali jedan protiv drugoga, igrali i finala i svašta nešto, ali bitno je da smo pre svega prijatelji. Ja kažem, uvek sam se rado odazivam i evo sad se upravo dogovaramo da ja, tako je, dođeš kod nas. Da izneradim jedno veče. Iako nekad, nekad smo postavljali rekorde, prvi put i drugi put, mislim da je bilo preko jedno 3 sata i 3,5 sata da smo otišli. 3,5 sata i gledanost je bila velika i reakcije su bile fantastične. I u suštini, mnogo mi je drago što se broj podcasta povećao. Zaista, imaju ljudi šta da kažu. Veliko je ovo tržište, uvijek me nerviralo u naše vreme kad smo bili mladi, onaj žurnal i sport, nije bilo ništa treće, čekaš sutra da izađe. I da ti kažem jednu stvar koju nisam ti možda pričao, ali onaj period BFC-a i Partizana, onaj rivalitet koji je meni bio ostao uvijek najviše usjećen, jer to je bilo nešto za mene posebno, mi smo bili mali tim i jednostavno došli smo do nekih neverovatnih granica. Radovalo nas je što vi igrate u nedelju. Tako da je žurnal u nedelju, prvi smo mi. A onda u ponedeljak Partizan odigra utakmicu i onda tabela. Dobijete prostor. Mi dobijamo u nedelju prostor. Budete na tabeli iznad. Da, budete na tabeli iznad. Jer to je bila ta sezona kad smo stvarno dobro igrali i, kažem, uvijek je bilo, mi smo bili u samom vrhu te sezone i samo čekamo da izađe nedeljni žurnal, on je bio najčitaniji. Da, tako je. E onda je BFC tu malo iskoči, ponedeljak nova tabela. Dobro, žele, bude naslov ono gore, tako ono. Dobro, ja sam odrastao uz ta vaša rivalstva i uz BFC i uz tu neku srpsku košarku koja je tada izgledala na mnogo drugačiji način, a sada mi je prosto stvarno i čast i ajde neki način privilegije, drago mi što možemo da pričamo sada o košarci i da uživamo u košarkaškim pričama i nadam se da će tako biti kroz cijelu 2024. Da, mnogi smatraju da sam ja dosadan u tom periodu, ali to su zaista fantastična sećanja, fantastična liga u svoj onoj nemaštini i onom ludilu u kojoj smo živjeli. Živjeli smo za košarku, igrali smo, jedva čekali da dođe ta, imali smo jednu utakmicu nedeljno, realno, je li tako? Tako je, nije bilo Evrope. Odnosno, mi smo te godine igrali kup kupova. Igrali smo ono legendarno kvalifikacije protiv Benfike kada je pokojni Ranko Želica mislio da se igra produžetak, pa nismo onaj zadnji napad protiv Benfike rekao Lukovskom da dribla 30 sekundi i da baci, ne bili u produžetku možda onako logično, međutim tad je nije se igrao produžetak. Naš rivalitet seže i rivalitet. Pa naravno. Moj susret je iz OKK Beograda. OKK Beograd je ušao 92. u ligu. To je bilo zaista, znaš, ostvarenje nekih detročkih snova. Ja sam početiran 2-3 godine ranije. I odjednom sad, i naravno kad vidiš onu plejadu igrača u Partizanu, Zvezda je bila prvak tih 90-ih dva puta. Da, 93. 94. Tako je. 92. 93. 94. Ali tim Partizana je uvijek bio zaista, mislim, imali ste na svim pozicijama popunjenosti. Pa i izgubili smo upravo sa Željkom, smo izgubili finale u Sremskoj Mitrovici protiv OKK Beograd. Tako je, šok za sistem. Da. Ali tu kažete, jedna utakmica nedeljno, pa čekaš novine, pa čekaš utakmicu, pa tenzija, pa onako se nestrpljenje. Pa 6 dana razmišljaš o njoj, pa kad pobediš tebe 6 dana to nosi. A sada ne možemo da obradimo, evo kažemo, prošle nedelji duplo kolo, u ovoj nedelji nas čeka duplo kolo, a pričamo samo o Euroligi. Tako je. Gdje je regionalna liga, gdje
zapećku baš zbog toga. Tako je. I sada imamo tako sijaset utakmica da ne stignemo ono što je bilo prošlog utorka ili srede, da obradimo, da ne samo u priču, nego u glavi i igrači sami da to dožive na način, da tu pobedu da ih podigne za dalje ili taj poraz da analiziraju na neki drugi način. To se samo prespava. Ne, iskreno, nema vremena dovoljno da se priča ni o pobjedama, ni o porazima. Ono, to je toliko brz sistem da jednostavno ti isto večer zaboravljaš, sutra to pričamo. Spremaš se za nešto novo. Tako da sve novo, a da se prisjećamo i to koje da su to sve bili i domaći igrači. Znači, to nije mala stvar kada kažeš da to je bilo rivalstvo gdje su sve bili domaći igrači. Kako da se ne sjećamo onako tako sa lepim uspomenama i sa setom i to kakva su to ne samo sa kad pričamo mi finale, to stvarno to je to finale sa BFC-om je postalo legendarno i stvarno iz razloga sve ono i recimo ne priča se toliko o drugim finalima. Ja sam igrao 5-6 finala, 7 i ni jedno finale se ne spominje kao to. Baš zato što je bilo neverovatnih obrta, BFC nas dobio 2 puta u Pioniru, Kuzma se tad povredi, srećom po nas, da kažemo, onda mi dobijamo 2 u Spensu gde ona, atmosfera gde je 10.000 nikad puni Spens, ono je neverovatno. Tako da to je stvarno bilo... To je Partizanović mi je. Da, pa dobro bilo je onako... prikrivenih zvezdi, znaš, ono kao navijamo za BFC. Nekom šuljom, da. Bilo je jako lepo i zaista taj Spence i posle 5. utakmica na kojoj, nažalost, nisam igrao, to mi nismo doživjeli. Nije bilo većih dvorana, nije postojala arena, nije se gostovalo jer su bile sankcije, pa nisi mogao da ideš negdje da igraš baš u tim dvoranama. Moj prvi susret sa velikom dvoranom je 99. protiv Panathinaikosa, OAK arena. I to odlazimo kao budućnost, odlazimo na utakmicu 5.000 ljudi. Deluje potpuno prazno. Hala deluje sablasno. Jedva nas pobediše. Jedva nas pobediše u Morači 14 razlike za nas. I vraća se na 20.000 ljudi. I prvi put vidiš to. Znači, i to na zagrevanju je bilo 16. Na zagrevanju 16, tako je. Ja, pričamo to i 20.000 ljudi i neke velike utakmice. Priča se stvarno o večitom derbiju. I cela Evropa je pričala o onome što smo mogli da vidimo prošle nedelje, fenomenalna jedna atmosfera na prvom mestu, da kažemo bez onog pred kraj kad je ubačen neki predmet, 2-3 možda kad je Panter izvodio... To se ne računa. To se... Kako je tako malo, to se ne računa. Da, toliko minimalno da nije vredno pomena. Tu u Euroligi je pokazano četvrti put da može. Jasne. I da stvarno se pošalje jedna fenomenalna slika i da Euroliga na svojim nalozima, na društvenim mrežama... Mislim da to svi prenose, tako. ...ceo dan prenosi i... Da li je Partizan, da li je Zvezda, potpuno sve. Apsolutno, da. Evo, u ovom slučaju Crvena Zvezda i vidio sam kolege neke sa CBS Sporta i stvarno evropski i svjetski mediji bez problema se dive situaciji koja je poslata. Crvena Zvezda je savladala Partizan 88-72 i to da kažemo ako je neko zaboravio možda rezultat. Sjajna utakmica za Crvenu Zvezdu, veoma loša za Partizan, verovatno neočekivano loša, malo ko je očekivao. Zvezda je došla, Zvezda je prvi put ove sezone u Euroligi vezala 2 pobjede. Jeste, i to je, i to... U 2 dana. U 2 dana, tako je. Da. I to na terenu Fenera... Gdje je Fener, izvini, Fener nije izgubio ove sezone ni jednom kod kuće. Imao je 7-0 kod kuće i imao je sa Šarasom 7-0 od kad je došao. I sad interesantno, ispada Zvezdi leži Fener. S obzirom da je ona prva utakmica bila 30 razlike i to je najbolja Zvezdina utakmica. I onda je, kako smo ušli u novu godinu i kad smo počeli da pričamo u košarkaškim krugovima šta se očekuje, Partizan imao jedan dobar niz, Zvezda nikako da pobedi utakmicu koja menja sezon. Taj Fener je nagovestio da utakmica može da izgleda ovako, ali potpuno se slažem s tobom, neočekivano loš Partizan. Malo smo pričali pred ulazak u studio, sećali se te utakmice koja je to davno bila. Kako brzo sve ide. I pričali smo o tome zaista neočekivano loše izdanje Partizana. Naboj, pričali smo o derbijima koje smo igrali. Naboj, bilo za budućnost, ti si bio u Partizanu. U Zvezdi, u budućnosti. To je nešto posebno. I mene ljudi pitaju pre tu utakmicu šta očekujem.
mora bude naboj. Taj koji bude imao veću energiju, taj ulazi kao favorit. Zvezda odigrala savršenu utakmicu. Tako je. Skoro savršenu. Skoro. Da nije 35 pada, minuta, 35 savršeno, minuta. Primjer. Što nije bilo očekivano. Kažeš, možeš se nadaš, ali ne možeš da očekuješ da Zvezda može tako da odigra. Međutim, u svim segmentima je nadigran Partizan. I ono što je meni, i o tome nismo pričali, ali eto, ajde za... Mislim da je negde ključni moment Rokas Gedritis na poziciji 4. Jer on je doneo jednu nenormalnu energiju, poskidao lopte koje nisu na ranijim utakmicama bile njegove. Evo, bukvalno da ne bude zapisao defanziva generalno Rokas na 4. Na 4, svima naneo ozbiljan problem. Gledao si, tačno si vidio. Ja sam zamajavao. A ostavio sam ovdje greška u koracima na startu. Ne, to smo i prošle nedelje pričali u podcastima. U podcastu koji smo radili odmah posle utakmice i mislim da je to iznenađenje. Smajlagić se nije snašao celokupno, tako je, celokupno mi znamo da ga često Obradović zove pored klupe, ali ovo je baš bilo u tri minuta, tri bilo puta. Bilo je 4-5 puta onako tako, Željko Kakume je stvarno bio, najbolje rečeno, tako vrlo nezadovoljan, besan, ljut. Ima razloga, i objašnjava mu koliko je nezadovoljan odbranom, a jednom čak je bilo i napadu gdje je Smajlagić posle samo nekoliko sekundi, evo opet praznična atmosfera dobro, i rizika. Šta će? To su i prošli put imali, navikli su da dozvoljavamo. Šalim se, to je lepo da se čuje nekad muzika. Da je nezadovoljan i napadom bio, da je čovjek šutnu u petoj sekundi nešto preko ruke, što nije uopšte njegova pozicija s neke polu distance. Sa čovjekom koji je niži, koji nije navikao da igra, koji tako je sigurno... I njemu ne leži ta pozicija da kaže da je on profilisan na toj poziciji. I on je rekao, kaže, da... teško mi je da igram četvorku. Tako, sam je rekao. Tako je, ali tako zna da su nekad jači fizički od njega, da su najčešće viši, pa kao, šta, ja se borim, pa šta bude, otprilike igra ono najbolje što može. Onaj odgovor Zvezde na Partizanovu igru je nešto što Partizan radi već 3 godine jako dobro. To je preuzimanje. Dakle, kad je Lesor bio u ekipi, to je zaista izgledalo fantastično. Da. Nema ko da ga zameni. Mi sad možemo da žalimo za njim ili da pričamo da koliko je on energije donosio, definitivno. I činjenica je da nedostaje LED. Dakle, to su dva faktora, jer Zvezda je uspela, pa sve sa Topićem, koji je najmlađi, da fenomenalno budu ispred igrača. Šta je Zvezda još dobro radila? To su bili faulovi. Mm-hmm. Pričali smo svako, da to. Či svaki put kad si izgubio poziciju, pa... To je prošlo što Zvezda nije često radila ove sezone. Tako je, upravo. A Obradović je bio taj koji je svojevremeno, ja mislim, da li u ovoj ili prethodnoj sezoni rekao ono što smo, tako smo vaspitavani, dakle, faul je ozbiljno oružje igrača koji o tome razmišlja. Dakle, nemaš ti sad odluziš 6 lakih poena. 6 faulova, tako da nije kad promenjeno pa uđeš u bonus 7. Bili smo kod trenera na koji su na tome insistirali. Darko Ruso koji radi u Beobanci, on kaže, napravite 4 faula da Partizan ne da koš. I šta, i sad pitaš šta je ideja? Pa 4 napada će vrda se 20, bilo je 30 sekundi. 4 puta će 24 sekunde provede u napadu, petu će šutne iz prve, što je u naše vreme bilo nedozvoljivo. Nemaš ti kao sad ti pređeš pola i sam si pa šutneš. Sad je drugačije, brže se igra. Ali mislim da je u tom segmentu defanzivnom Zvezda dobila utakmicu. Na stranu što je napad funkcionisao kako je funkcionisao i nešto što se nije dešavalo Zvezdi ove sezone, 6 izgubljenih lopti u 3/4. To je za Euroligu, za intenzitet utakmice, za snagu Partizana, koji da nisu izgubili nijednu. Pa samo evo, u Otini pre Fenerbahče, u Otini protiv Panathinaikosa su imali 10 za poluvreme. Za poluvreme, upravo o tome pričam. Na kraju Zvezda ima 12, jer 6 stižu u četvrtoj četvrtini. Tako je. Ali 3/4 ti, dakle, poštoješ. To smo volili da zovemo, treneri su volili da zove poštovanje lopte. Nemaš šta ti odigraš odbranu 24 sekunde, sačuvaš sve i odeš i prospeš je u trećoj sekundi napada. Tako da tu je Zvezda donela tu neku prednost, jednu fantastičnu energiju i fokus svih igrača od Jaga koji me impresionirao u ove 3 utakmice, ne u onome da li on dao koš ili jednostavno ono što sam i očekivao od njega, da bude agresivan u odbrani. A da bude nekako racionalan, koncentrisan. Partizanu nedostaje Avramović, što je veliki hendikep. Jaramaz isto prosto ima, ništa nije zabeleženo da je igrao. To je veliki problem. Dožer, meni se on jako dopada, on možda poziciju za šut nalazi lakše od Pantera, ali nije bio u svom elementu ni on do posljednje četvrtine. Tako je. I sad to je pitanje koje je Obradović bio na konferenciji šta, za štampu rekao, imate pitanja koje ja nemam. Nema odgovor. Voleo bih imam, a to je problem. Tako. Pa mislim, pričali smo dosta, Kuzma i ja, baš
pred ovaj studio, ali šta ono, definitivno Partizan je kasnio za, po sekundu za svaku odluku. Odluku, tako je. I u odbrani i u napadu, a svi znamo da je u košarci jedna sekunda, to je večnost. Menja. To menja. Tako da ovaj, sad eto, spomenuli smo Smajlagića koji se definitivno nije snašao i ja kažem nije iskoristio, ni pre svega nije iskoristio svoju snagu u napadu protiv Giedritisa. Jer dva puta ga je išao, gradio u jednom trenutku ne znam da materializuje, dok je u odbrani ozbiljnih problema imao prvo pomaganje nepotrebno kad ulazi svi u reket, onda, onda iz ćoška, onda njegovo utrčavanje. Tako da, ali generalno, sad pričamo o Smajlagiću, to je jedan segment, ali daleko od toga nego jednostavno kompletna ekipa Partizana nije bila u utakmici. Od prvog do zadnjeg se, znači, postojao je taj tračak nade u zadnjoj četvrtini, ta serija koja je napravljena i taj šut koji sada da je ušao, pričali bi možda šta bi bilo kad bi bilo, tako. Ali kada se pogleda, to, na minus šest, tri minuta, kako je? Bilo bi minus šest, da. Bilo bi minus šest. Tri minuta, to je drugačiji rastor. Da se prisjetimo i prvog derbija. Tako je. Zvezda je vodila 13-14 na pet minuta do kraja. Znači nije to, tako da sa te strane, ali generalno gledajući Zvezda, potpuno zasluženo, potpuno od prvog sekunda kontrola, Partizan jednostavno energetski energijom nije bio u utakmici. Nekako usporeno, ja sam to na poluvremenu i posle utakmice govorio kao, kažem, nije ni u treću ubacio. I se očekuješ tečeče da se to sad, sve je nekako u nekom polu ritmu. Ovaj razlog, eto, ja kažem, kad je zna Željko da objasni, da kaže sad, ja da kaže, jeste, to je zbog to je toga. To, da. Da li je možda su ušli preopušteno, ali to je nemoguće derbi, uđeš u derbi. Nije dozvoljeno. Nije dozvoljeno. Pritom, svi kada dolaze i ti stranci, ja kažem, ovo sad, ti domaćim igraču objašnjavati šta je derbino potrebno. E sad, stranac, ono, recimo, Dožir je igrao ovaj dva derbija već, je li tako, i Kaminski i sve to, ali još uvek oni u glavama ne shvataju šta je derbi i da to je tu težinu, zakonom tu težinu i da tu nema, kada ti uđeš preopušteno, ono, izgubiš, pa kao nema veze, doći sljedeća utakmica. Između ostalog, izjava Dožera je bila, nema veze, ovo je jedan poraz, idemo dalje. Još uvek on nije ono svjestan te težine. Da se ne zaboravlja donosi, sutra odmah taj poraz. Tako je, i šta znači to i za navijače, za javnost i sve to. Ali, ovaj, kad od prvog sekunda, kada tako uđeš u utakmicu, nemoguće je da se ti vratiš sad odjednom vošebno, sad samo okreneš onako sa, kao gramofon sa 33 na 45, pa kao, znaš, misliš. To je svog vremena. Tako da, možda i pre. Ali, pazi ovo, i o tome smo pričali. Često u podcastu pričamo da koliko god Partizan uspeo neke utakmice dobije u posljednjoj četvrtini. To ne sme da bude recept. A to kada pobediš jednu, drugu, treću, kažeš, ok, ima vremena. Ja se bojim da ne može to da bude dobar pristup. Ja verujem da Obradović objašnjava konstantno, ne možemo... Sigurno ne kaže, tako da igramo, da, nemoj kao... E, to je to. Jer ti negde kao ima vremena, nema vremena, nekad nema vremena, prosto evo, taj šut koji bi Panter u 90% slučajeva dao, on nije dao i utakmica trojkom Giedritisa se završao. Težak šut, onaj pred toga je bio i tako ovoga... Smita je bio otvoren. A pritom je mogu i da mu doda Panter, ja sam to tek video... To je taj strah, to je taj strah. Dan posle utakmice sam vidio. Pre toga, Naneli utrčao. Ono uzima živu loptu. Tako je. Znači, u seriji Partizana živu loptu. I Naneli dotrčava. Naneli pritrčava. Znači, mogo je i neki LEUP da baci ovaj bio ono. Mogo je i od zemlju. To je valjda strah da se ne izgubi lopta. Stegne se ruka. Dalje razmišljao da li će onda pripali trojku. U tom, znaš, to je bilo valjda. Međutim, pa ide lopta, napad i dolazi i do ono. Smith. Ono je bio otvoren šut. Tako da. Ali ovo što je Kuzma rekao, ne može uvek da očekuješ. Pritom, velika razlika je kada igraš pred 20.000 svojih navijača i 20.000 protivničkih. Ovo je sad druga situacija i ne može ni... Tebe bi ta publika, ta trojka bi možda i ušla na tu euforiju i tu ugrovo uzdanje. Tako. Ti izbaciš oni viču, tako lopta. Ono, levo. Ali to je ovaj... Mislim, Dožer je rekao da je uživao u atmosferi. To je bilo onako malo, kažemo, čudnije izjava. Kao meni je bilo super da igramo u ovakvoj atmosferi. Dobro, ali znaš što mi smo. Svi smo mi, ali znaš što je. Kao posle poraza ipak... Pa dobro, njegova izjava je... Kažem, za ovo podneblje nije možda malo... Pa jeste, sad neko će to shvatiti, ali svi ovde...
pre ako shvataju svaku izgovorenu reč ovdje i sve se gleda onako preterano navijački, sad evo i on izjavio da, a izgubio. Ja se slažem da bi tako bilo, trebalo da bude svima, uvek. Svi vole da igraju i pred protivničkim onom navijačima, pred 20.000 ljudi, ko ne voli da ja ne poznajem nijednog igrača. Ali to je bilo to, na devet razlike, taj šut Smitha pa promašen yes, Pantera, ja mislim da je Panter pogodio ili neko, izvini. Ja mislim da bi pola arene strefila sa čovjeku. Naravno, bukvalno, jer se prosipa utakmica i svi su sada već viđeno. A Zvezda je to x puta doživjela ove sezone, a Partizan je x puta okrenuo takvu utakmicu svoju korist. I onda počeš, ono pa i svima je se film vrti. I to se uvuče prvi derbi u Euroligi, kada je Zvezda imala gotovu utakmicu, tako 14 razlike na 5 minuta do kraja. Imao sam jedno interesantno pitanje svojevremeno sa portala Zvezdinog jednog od. Kaže, kako je bilo igrati pred najboljim navijačima u Evropi? I ja se slažem da jedni i drugi imaju to pravo, jer stvarno koreografija i kod jednih i kod drugih je zaista svetska. Ja sam dao odgovor koji zaista verujem. Ja kažem, bilo je divno, ali ja sam samo jednu godinu igrao. Mnogo je bilo lepše kad dođeš pa igraš pred istim tim navijačima, a pobeđuješ. Jer to se nama desilo u tom finalu protiv Partizana, gde se stvarno osjećaš dobro. Ne smeta ti šta viču, ti uživaš u celoj atmosferi i znaš da su svi protiv. Ali stvarno je ta ekipa u budućnosti bila dovoljno dobra da možemo kažem... I veliki igrači koji znaju da se nose u toj atmosferi, ali ta atmosfera što kažete, mora da prija. Ne može da ako dobrom igraču da ga nosi, da, ako je dobro, da ga nosi još bolje. I tom Amerikancima koji dolaze iz punih dvorana, ali ta atmosfera tamo, 20.000 ljudi u Americi, 20.000 ljudi u areni, to je smešno pričati uopšte. Tamo 7.000 jede u jednom trenutku, kad se lomi utakmica. Drugih 7 viče defense, onako... Pola gleda u semafor, da li će da ga snimu? Pa one gornji, nema šanse ni da gleda gore. Kiskem, da će da bude. Ali ima jedna, nisam je često delio jedna uspomena sa tog finala. Mi smo pobedili dve utakmice u Podgorici i naravno znamo da nas očekuje pakao. Pun pionir, jedna ekipa za svaki respekt. I poluvreme je bilo u nekom egalu. U egalu je bilo, da. I ostajem, ja sam volio da ostajem posljednjoj slačionici. Iz nekog razloga, neki moj ritual. Svi izađu i ja posljednjim vidim da su izašli. Onda to mi je jedino što sam imao negde u nešto. Hvala. Kad odjednom, Danilo Mitrović, ti njega dobro poznaješ, ulazi i kaže ovako, sad gleda, niko nas ne gleda i kaže, Buzmice, dobijamo li? Ja kažem, Dačo, otkud znam? Ne igram, bre. Kaže, ne razumiješ, dobijamo li? Ja kažem, sad vidim da nešto hoće. Ja kažem, Dačo, stvarno ne znam. Kuzmice? Ja kažem, dobro, dobijamo. Ajde, vidim, samo šta će se desiti, razumiješ? On kaže, stvarno? Ja kažem, stvarno. I on ovako, pap, i kaže, alo, nek polete avioni. Dva aviona sa po 17 mesta poleću iz Podgorice na poluvremenu utakmice Partizan budućnost. Sljedeće je prva finala. Tako je. Ono, 99-2000. Ne. 99-2000. A 2000, pošto smo igrali i 2001. Tad sam ja se vratio. Tu je 3-2. Ali isto je poslije dve pobjede u Podgorici je bilo dve u Pioniru. Dve pobjede u Podgorici, dve pobjede u Pioniru. Ne, ne, ne. Tako je. Pa 2-2 i peta u Podgorici. Peta u Podgorici. A ovo je treća u Beogradu. Znači, to je 2000. I oni sleću, mi završavamo utakmicu, idemo pravo na aerodrom i slavimo titulu u Podgorici. Isto već. Ne, stvarno doživljen. Mislim, znači, osjetiš se zaista dobro, posebno. Je. Je bilo kao, i šta sam rekao? Dobijamo li? Dobijamo. Konobari u hotelu Crna Gora, svi da. Spremni, klopa spremna, sve spremno. I mi smo slavili titulu, u pola jedan smo tamo došli. Fenomenal. Na aerodromu. Sadašnji Hilton. Navijač. Sadašnji Hilton. Sadašnji Hilton. Fenomenalno, mislim. Tako da, znaš, lepo osjećaj, jer pazi, ali na šta se to, zbog čega nastaje? Zbog razgovora Danila Mitrovića i mene u zločionici. Pa mislim, to su sjajne stvari. Sjajne stvari, ostane. I to, te detalji i ono koje niko ne zna i ono tako. I bilo je tu mnogo stvari koje prosto zaboraviš. Mi će ja kad sednemo da pričamo, pa ne pričamo ni o čemu gdje smo se jedan drugom obratili ovako ili na neki naboj. Pričaš uvijek o lepim stvarima jer to je ovo što nam je donalo. Košarka nam je donala bezbroj uspeha i uvijek pričaš o njima. Ja neću nikada pričam, ej, polomio sam nogu u četvrtom, nego ceo taj ambijent da smo mi bili u finalu. Zašto Mića kaže da je to bilo posebno? Zašto je to jedini mali klub koji je došao tako daleko? Godinu dana pre toga igrali smo iz Borovice, da. Ali se ona... Prilično, da, zadržala se tu godinu, dve, tri, jako kratko. To je to, odmah posle toga više ništa. Da. I onda je to posljednji nastup nekog kluba koji je došao nijotkuda. Druga stvar, nama nisu davali šanse jer mi nismo bili profilisani igrači. Ti tamo imaš Slađana Stojkovića,
Ljubisava Luković. Je ti u Rumi pa po imenima imaš... i najjače, ono u smislu najiskusniji. Tako je, tako je. To su igrači koji su zaista izgledali. Mi smo ovdje bili kao, svi već krenuli, ulazimo u reprezentaciju tako polako, je, tako ali svi od 21 i 22 tako godine. Je, tako tamo Slađa Stojković, Sreta. Aha. Vlada Dragutinović, Luković. Kažem, to su već bili igrači Partizana ono, koji su osvojili, koji su osvojili titulu prvaka. Da, da, da. Znači, to je bila jedna... A mi smo se skupili, Muta koji je prepoznao to, Milenko Topić koji je bio, eto je neko ko skače u profi koloru. Željko Topalović da. Koji nije slovio za nekog, iako je imao jako dobar pedigra. On je posljednja generacija jugoslovenske 18 do 18 godina. Koji je godina. Bio u reprezentaciji. U reprezentaciji. Dakle, imali smo, ali da se to pogodi tako, da ćemo mi da izbacimo prvo budućnost. Budućnost. Da, da. Mislim, mi realno nismo očekivali da dobijete ono i svi znamo to. A onda su navijači pomislili, a je. Sad ću da, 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 a to jeste, ali to je bilo ono kao, eto, sad možda nam je ovo lakše. 3000 ljudi u Pioniru, aj malo tu kao nešto da, gledaju, pa će treći da dođu. Ja, meni samo prosto je dužio, vi da se sjećate, tako sa setom i sa osmislima, ja ću dužio da pripremim samo još kartica ako treba, pa dokle traje. Znaš kako nam je rekao jedan čovjek koji je pratio podcast, Sale Rakić, ja bi se zakleo, čovjek iz Nemačke. Kaže, ljudi, vi pričate ovdje u studiju, a ja zamišljam da sam negdje u nekom kafiću, vi sedite za drugim stolom, a ja odvoju uvo i slušam. Tako. Ima mnogo i mnogo sagovornika smo doveli koji su stvarno donali to neko vreme i zaista mi je jasno zašto su ljudi, naročito oni koji se kao klinci sećaju tog perioda, jer, znaš kako, mnogim klincima je to bio ulazak u košarku. Srđan Radojević, naš kolega koji je komentator, pa kaže, ja sam bio među navijačima. Te finalne utakmice. I ja sam strašno želeo, kaže Kuzma, nekako ja to uvredim. Kaže, ali ne znam kako. Ne iritiraš me. Ne iritiraš me dovoljno. Tako da kažem, lepa vremena i sa setom ih se sećam zato što ovo Mića što kaže, domaći igrači, veliki respekt, njihov odlazak u Leskovac, garantovano kao i naš, jer je to ekipa koja je respektabilna sa 2-3 igrača koji mogu da te ozbiljno naude. Lovćen ste gubili u Beogradu. Kako ne? Lovćen koji kažeš, ma šta? Izgubio sam od zdravlja i od Lovćena Mi u zdravlja sezonu. U kupu. Znaš, budućnost koja je jaka, izgubiš u kupu. Mislim, da, to su stvarno bile... Sećaš se Jadranka Nikolića, Lokija? Pa, kondicion je bio u Partizanu. On je bio tad u budućnosti. A onda je sam u tom otišao u budućnosti. I on čita raspored. Raspored za našu sezonu prvu u Euroligi. Kad se pomeša sa domaćom ligom, ti nemaš teren na kojem ti možda kažeš idem da se tamo prošta. Imali smo zaista veliki respekt. Da li smo išli u Čačak, da li si išao na Cetinje, da li si išao vamo, namo. Kraljevo. Zaista si trebalo da se pomučiš. U Kraljevu su svi padali. U Kraljevu, ako ne odigraš dovoljno ozbiljnu utakmicu, nema kakva pobeda. Mijailović, sećaš se Mijailović, šta nam je radio centar? Pa to je, bre, sve je atipično kod njega. Sjeti se kako je igrao dobro posle Rile. Ali sjećaš se pre nego što je došao u Partizan, znači Lasom ne možemo da govorimo u Kraljevu. Ristanović, šta je uradio Zvezdi i Partizanu one sezone Mira Radošević? Pa da. Po 50 poena jednima i drugim. Čekaj bre čovječe, nešto ću kažem, nema lako. Spomenuo si poštovanje. Ta legendarna, čekaj, kad si spomenuo to u Čačku bilo i sjećam se naslov. Radošević 49, Berić 39. Tako bilo? Da. Mi smo pobedili onda od 40, da od 39. 49, idi. Ukupno, koliko matematika moja? 8-8. Mi smo jednu odličnu utakmicu odigrali u Čačku. Sećaš se za Kup? To je bilo, pa i tu smo bili na korak, i znaš da je Petrović, pižon, ja kažem zvizno. U tom trenutku mali, a sve mali pižon je... kad je zvizno... Dade one trojke, da, ono da, sedlo da, uđe. Da. To je bila utakmica, ja sam imao šut za nerešeno. Onaj jedan koš je bio kriv, pa je tako i izašla iz koša. Jeste, tu smo jako to teško. Je to nam je za bilo, plasman na finale. Za finale. Mi smo postigli sa Spartakom i Subotice, da. Koji je bio isto jako. Isto međutim, jak, nije se postavljalo pitanje. Bila je čitava utakmica između 6 i 10 razlike. Ono, 8, ali ta je bila protiv... Protiv BFC u Čačku, da, to dobro se, ta je bila jako, kao rekao bi u finale, pre finale. Mi smo imali skoro dobijenu utakmicu. Onda smo stali u neki zonski pressing što je Partizan razbio i sve smo čuvali i znali smo koga da čuvamo. I uđe Vlada Petrović i računamo, ok, ako treba neko da šutne, neko šutne. I on neku sa nula stepeni šutne, lopta u sedlo, zaustavi se bukvalno i ovako se uđe u koš. I okrene se utakmice, tim košem. Spomenuo si, poštovanje.
Respekt. I neke taktike i sve. I sad vraću mi se slike sa derbija kada pričamo o tome. Lepe scene su uviđene, kažem, ne treba da se čudimo tome, ali opet nekako kada se desi bude, eto, desilo se, lepo je i na neki način se ipak malo čudimo. Željko Bradović je izgrlio s Malim Topićem, onako lepo ga je pozdravio. Janis Veropoulos je izašao sa Željkom, iako kažemo nije bilo incidenata te vrste, možda nije bilo potrebe, izašao sa Željkom, držao ruku prema tribini, prema navijačima da ih upozori da ga slučajno ne gađaju ili ne znam šta, na neki drugi način, ovaj, dok izlazio ka tunelu. A opet deluje da je taktički potpuno nadmudrio Veropoulos Željka. Najbolja utakmica Zvezde u ovoj sezoni, kompletno najbolja. Mogu da kažem da ajde svrstam u ono protiv Fenerbahče. To je Nedović rekao, izvini, posle utakmice rekao je ona protiv Fenera je možda bila savršenija, jest, najbolja utakmica u sezoni, ali ova i u Istanbulu donosi, deluju da su ipak težinu koju ima, koju donosi, šta može da znači Zvezdi, prošle godine je Partizan preokrenuo sezonu pobedom od derbija. Ajde vidimo da li će na Zvezdu to tako da utiče, ali vidi, ja mislim da se preuveličava sve što se dešava vezano i za jedan i za drugi klub. To između igrača ne postoji. Da stvarno neko misli da sad neki Mića Berić i Vlada Kuzmanović u svoje vremeno, a sad neki, ajde da uzmem bilo koga iz Zvezde i Partizana, da su oni u tom nekom ratnom raspoloženju. Ljudi rade svoj posao, poštuju se na terenu, uvek će sevati varnice, jer to ima težinu. U igru slučaja rođendane kad su jedan drugom idu u to. Nama, hvala Bogu. Tako da, oni su umreženi, neki su kumovi, druže neki su osobe, potpuno normalne stvari. Ali kažem, sve je preuveličeno, jer mi volimo, mi smo društvo u kojem se sve preuveličava i mislim da sve to što je iza. Zamisli derbi o kojem ti samo pričaš o atmosferi i kvalitetu utakmice. Pa to je nešto što je ipak u naše vreme bilo za nijansu. Svi smo to priželjkivali pred ovu utakmicu, i ja, Davo, i ti si pričao u podcastu, da kažem, samo je bitno da se priča o košarci posle utakmice, da se ne priča o ovome, onome, da nema gostovanja po jutarnjim programima, da se ne pravi ta tenzija bespotrebna, ono, ja kažem. I što se toga tiče, dobili smo šta smo dobili smo šta smo hteli, ali stalno si u nekom strahu. Da, i ja, sad, ljudi mi ne veruju. Ja bih voleo da sam vidio bolji Partizan. Absolutno. U smislu bolje utakmice. Da, neizvesnije. Znači, govorim, jer ovo mi je delovalo 50 poena da primiš za poluvreme, 29 da daš Partizan. Jedan od najboljih napada Evrolige svede na 29 poena. I sad, ne zvuči navijački, naravno da mi je drago što je pobedila Zvezda. Ipak sam neko koji će u tim derbima uvek navijati za Zvezdu, kao i Mića za Partizan. Ali košarkaški bi volao da sam video još više toga. Jer sam očekivao više. Da, ali u prvom poluvremenu, ja kažem, baš na poluvremenu i kad sam imao studiju, ja kažem, kad sam pogledao statistiku i kada sam video, ja kažem, dovoljno ovo reći, 15-2 u asistencijama za Zvezdu. I nema više šta priča. Da dalje, da li je ona, na poluvremenu, da ti imaš dve asistencije, Zvezda imala 15. I sada ti kažeš, ima i plus na to 9 izgubljenih lopti. Tako je. Znači, to je, to ne da, ti nemaš šta da tražiš ni protiv Konstantina iz Kosjerića ili ne znam, hoću kažem, to su stvari, na kraju je Partizan nagurao 11, pritom i to je mizerna brojka za Evroligu i za te. Ali to na poluvremenu, mislim da je čak i rezultat bio dobar po Partizan, kakva je bila razlika da pogledaš statistiku. Zvezda je dala 7 trojki, Partizan 2, ali 15-2 u asistencijama, 9 izgubljenih lopti, pa to je onako, ja kažem, Zvezda čak je mogla da je to u poluvreme da dobije i 30. E sad, posle je recimo treća četvrtina, Partizan je u drugom poluvremenu to donekle umanjio, ali postojala mogućnost da je Partizan iskoristio tih prvi 5 minuta. Zvezda nije imala ritam, nije bila u dobrom ritmu prvi 5-6 minuta. Iz nekog razloga opet se ta treća četvrtina otvorila. Ali Partizan nije bio jednostavno od početka. Partizan je bio bez energije, žara, izgledao kao nikad ove sezone. I to smo, možda se očekivalo da se promeni na početku drugog poluvremena, ne. Zvezda je tu zadržala kontrolu koliko god da se Partizan... Uspela je na osnovu toga. Ali nije bila dobro. Zato što Zvezda drugo poluvreme... Ali tad bila najveća razlika, 23 razlika. Nije bila Zvezda iz prvog poluvremena, se ne lažemo. To na kraju kad pogledaš pobjede, svi pamte krajnji rezultat i sve, ali kada onako po segmentima razložiš... Ova treća četvrtina Zvezde je bila onako odigravanje, nešto isto bez ritma, malo, u nekom, izvukli su se nekim pogođenim jako trojkama. Bitne trojke su pogodili ili neke ofanzivne skokove su vatali, ali Partizan nije iskoristio, a jedina šansa mu je bila da u toj trećoj četvrtini priđe. Da je prišao, pa bi možda ovo na kraju, što kao da je dao trojku. I tad je u trećoj bilo na 62-46 je Panter imao promašenu trojku, posle koje je Gillespie opet vratio Zvezdi plus 18 i
I opet, odbio se neki nalet. Tako, upravo odbio se nalet. Zvezda pravi grešku. Partizan mora da analizira utakmicu jer, zaista kažem, nije dovoljno dobra za derbi. I niko to nije očekivao. Međutim, Zvezda, posle ovakvog prvog poluvremena, stvarno mora da se nađe objašnjenje. Ne može da se čuva rezultat u košarci tako da, što ćeš da trošiš. Nije fudbal. Nije fudbal. Odjednom je Zvezda stala da igra sve te akcije koje igrala. Stali su. Ja nemam objašnjenje za to. Ne može se potroši, bre, 20 minuta, treba tebi tri tranzicije i menjati se rezultat na semaforu sa tri dobra napada protivnika. Dakle, nervoza. I odmah ulaziš u nervozu. I sad stvarno to deluje. Kao padne na 15 sa 20, već počinje nervoza, tako? Tako je, pa 11, pa 9. Tako je, zato što napad ne funkcioniše znači. Kao što je funkcionisao. Ne u preciznosti, ali ti nisi imao nije dobre pozicije za šut, nego se trošilo vreme kao takvo. Ne može u košarci to da se radi, nema korner zastavica, pa kao da se tamo u čošak zaglaviš. Dakle, samo promeniti taj pristup, ne bacati, ne trošiti lopte, ne bacati ih u prazno, ali igrati svoju igru koja je dala rezultat u prvih 20 minuta. Pričali smo isto više puta, verujem i vi, da Zvezda živi od trojki. I to se i u ovoj utakmici desilo. Jedan od segmenata koje valja apsolutno skoro 50%, 11 od 25 da. Su bile trojke. I to je pokvareno na kraju još. Da, i kažem, tu računaš jednu, dvije, tri bačene podizacije. Navodno, Partizan 6 od 22. Pa dobro, ali recimo, u prvom poluvremenu sad 7 trojki je ozbiljna cifra i 7, mislim da je 50% bilo 7 od 14, da sam dobro zapamtio. Na poluvremenu 50%. Da, ali jednostavno Zvezda je iznenadila i pre svega davala dosta laganih poena. Sjetimo se, Gillespie je 3 puta zakucao 1-0. Iz pick and rolla, ne iz kontranapada. Gedritis je dva puta utrčao sad, ali tako je. Pa je onda bilo otvorenih šutova bez potrebe nekih pomaganja za, kao zatvaranja reketa od strane Partizana. Tako da Zvezda nije samo igrala dobro, je kažem dala. Nije dovoljno ni 7 trojki da daš pa da ti kažeš vodiš protiv jednog protivnika 21 razlike, dao si 50 poena, nego je Zvezda imala kompletno, je davala i trojke kad treba, davala je lagane poene. Onda i spolja, setimo tako. Se, onda to je prvo poluvreme, onda u drugom poluvremenu kad je sve stalo na iskustvo Teodosića, kada 6 bacanja za redom u trenutima, kada pozicioni napad ne ide ne postoji, i Zvezda imala problema čitavo drugo poluvreme u pozicionom napadu, se ne lažemo. Ali ti slobodna bacanja ti daje usmirenost. On je dao 5 od 6, mislim da je tek 6 promašio. Jesi, Nedović je preuzeo odgovornost malo pred kraj i tu se Zvezda odlepila na 84-70. Gedritisova trojka na promašenu Panterovu. To je bila gotova utakmica u tom trenutku kada ti imaš dve trojke za minus 6 i onda ne daš plus 12, to je 6 poena razlike. To, evo, cijela priča, da. Više segmenata je, ja sam prosvirao malo sada, više segmenata je rešilo utakmicu. Možemo da kažemo da je to sa tih minus 9 kada je bilo, nisu date dve trojke, odnosno Smith i Panther nisu pogodili za minus 6. Jedna stvar, i time je Rokas Gidraitis, što bi Teo rekao Roki, postigao trojku da reši utakmicu. Zvezdino savršeno prvo poluvreme, gde zaista najbolje poluvreme sezone i možda ne samo sezone, nego u posljednjih godina. Ali mora da bude opomena za Zvezdu. Apsolutno. Ne, da kažemo ti dovedeš da utakmicu dotle da si u problemu Zvezda da budeš napravila tu razliku i tako postavila utakmicu da nije ugrozila sporijim, lošijim nastupom u nastavku tu prednost. Jeste ugrozila, ali ne do kraja. Vrlo lako je moglo da se uđe u 6, a onda počinje nervoza. Jer nema ritma utakmice. I to je nejasno. Ja se slažem i Mića to zna. Ne možeš ti da pobediš jedno poluvreme 20 razlike i da nastaviš da igraš u istom ritmu kao lud. To niko nikada nije uradio, pa kao na kraju 40. Prvo, to protivnik neće dozvoliti. Psihofizički normal. Ali ne može ni na ovaj način da se troši vreme na neki način koji nije za košarku dobar. Ko vas je... Ovo to kad se igra ovako brzo, tako je. Tebi 6 razlike na 3 minute do kraja je totalno 24 sekunde napad. Pritom, retko ko igra 24 brza trojka, to odmah... Kreće nervoza, ruke, ono što kaže vruć krompir, vataš loptu. Jest. Samo dodaš nekome ko nije u planu dobije loptu. Mora da uručiš Gillespie, neko pametan napravi faul i Gillespie na bacanje. Ti si onda u problemu. A videli smo kako šutira bacanje. E sad, ima tu još jedan segment koji je meni apsolutno, najčešće ga spominjem i u Zvezdi, i u Partizanu, i uopšte generalno, čak i u celoj Euroligi. Ajde samo vrati film nečega što me izluđuje. To su te bespotrebne rotacije koje uopšte nisu u planu, garantujem da nisu u planu, pogotovo sa prvog pasa. Ajde, seti se samo posljednjog napada kada Nedović kreće. Kad Nedović kreće, okej, i on navlači. Nema više šta Pantera da navuče odavde. Panter ne može ništa da pomogne u toj situaciji. I koga čuva? Teodosić.
I sad ti treba da objasniš Panteru, postojiš pitanje, samo gde si krenuo? Zašto si to radio? A ovde sad apostrofiram Pantera jer mi je to usjećeno. Situacija, da. Neviđen broj igrača to radi. Mi smo učeni da ne rotiraš ako ne možeš da... Bez preke potrebe. Da pomogneš, a naročito ne rotiraš sa prvog pasa. Sa prvog pasa. To ne radiš nikad. To ranije ideš na rukomete, odmah s košarke, te ovo slanje. I vraćamo se i mi će možda toga da se podsjeti, jer stvarno smo spremili te utakmice tog finala. Ja sam gledao samo Miću. Potpuno mi je bilo svejedno šta se dešava iza mene. Miće ide, kad radi u levo, znam šta radi, kad radi u desno, znam šta radi. Znam koliko je opasan kad imam prostor. Mene nije zanimalo jer mi je Muta rekao, tebe ne zanima šta se dešava iza tebe. Ma kakva pomoć? Kome da pomaže? Ako one daje poene, Partizan je ipak u problemu u tom periodu. Ako je Brkić dobro čuvan, onda je spoljna linija dobro čuvana. Pa nek izmiste centri da dobiju ove naše. Da se živi, tako, što se da, kaže. Da, nek igraju na dva, nemamo problem. Imamo mi tu ko da odgovori. E, to su neke stvari koje su, mislim da je savremena košarka donosi, da jedan Obradović koji ima igrača koji su to u prošlosti znali. Mm-hmm. Sad jedno ti treba se suočiš da postaviš pitanje na nekom derbiju i kaže, čekaj bre, zašto si... Da mora da im objašnjava to. Nemaš ti vremena za to. Nemaš ti sad posvetiš svakome, pa to je bre, od početka. Recimo sad super si, znači to sam baš i teo da kažem šta je, Partizan je smanjio na 15 razlike i bilo je na nekih 50 sekundi do kraja. I sada u tom trenutku 15 razlike, kako je Partizan delovao, je takav rezultat da ne može bolji. Još pazi, odbraniš daš nešto 13, to je smešno u odnosu kakva je razlika bila. Celo poluvreme. Šta je prethodilo toj zadnjoj trojici Tea u, kako se zove, u zadnjoj sekundi? Gde je Smajlagić 3 metra se povuče Nedović koji daje trojku. Došlo je do preuzimanja isto, on i Panter. I sad ne zna se da li, kao da ono ne komuniciraju. Tako je. Preuzima i ne preuzima i tačno vidiš Maja koji se ide nazad ka reketu i vraća se i na 3 metra Nedović daje trojku. Tako je. U nastavku je ovo što si rekao. Znači, kako možeš uopšte ta pomoć što ti kažeš? Nemoguće, ništa ne može da imaš. Ne možeš da 3 metra ruke, ne možeš. Ako je on krenuo levi ulaz, on samo može da ide levo. Ali ti da okrećeš totalno leđa, znači tebi je igrač ovdje. I taman je toliko primio da je uzeo... I recimo, naravno, ja pamtim pomaganje Smajlagića u prvom promenu kad je Gedritis iz Ćoška dao. Znači, to su 3-4. I sad ti kad pogledaš, to je 9 poena. Ma da. Ili 12 poena, ili neki slagani. To se sabere koliko hoće. Kad se to sa... Da ne budu uhvatili smo se Smajlagića. Smajlagić je plus minus 22. Pa dobro, to jeste, da. Okej, jeste statistika, ali eto i to nešto govori na neki način. Definitivno nema veze sa kada se kaže on je sada glavni krivac. Nema apsolutno timski poraz, znači nema, Partizan imao jednog razigranog igrača. I da kažeš, ovaj je radio u segmentima, neko se probudi, pa da, vezane poene, ali kompletno kad se gleda, Partizan imao razigranog igrača. Smajlagić je bio totalno van, ali daleko od toga da on razlog, ali pamtimo te neke stvari onako koje su upečatljive. Pamtimo isto i sad rekli smo i o Panteru, najboljem igraču Partizana. Da kako ne sme da se ne sme da se pomaže. Jednostavno kako ne smeš da ostaviš najboljeg igrača, pogotovo i znaš da će on da šutne u zadnjoj sekundi. Onda pamtimo isto i Tristanovo dodavanje u drugom poluvremenu, ono što direktno kaže direktno ruke, gdje Jago sa 168 iskače ispred Kabokova. I na Tristana je Željko bio ljut u više navrata, naravno, to se vidjelo, gdje mu objašnjava da onako više nije znao ni šta. Bio je ljut na sve. Znači kad pogledamo sve, svakoga je zvao na ribanje i svako je zaslužio. Ali evo, rekli smo, Rok s Gedraitis vjerovatno ključna uloga neka na utakmici. Absolut. Rekao si Jagu iznenadio. Gillespie vjerovatno i sam sebe iznenadio, možda posle nepunih nedlju dana, 10 dana, koliko se ekipom i sa igrača i sebe. Ovo je toliko lepe lopte dobio, toliko im je delio lopte. Definitivno on zna da se kreće, to smo sad shvatili. Dakle, on nije čekao loptu na drugom mestu. On je to primi i zakucao, vrlo je najjednostavnije. Prosto nikog nije bilo ispred njega. Radi ono što najbolje zna. Tu je nedostatak Ledeja se video. Ja znam da on nekad ima neartikulisane pokrete u nekoj želji da dobije utakmicu. Sigurno da bi to bilo drugačije jer on ne bi dozvolio ta zakucavanja, pa makar kao ako si video Kalinić kada protiv Tavaresa pravi faul. Uzo, opalio ga po ruci, nema zakucavanja. Pa idi bre, daj dva. Starom od ona sekira. Pa jest. Nema tu šta. Ali Gillespie je definitivno X-faktor. X-faktor, apsolutno. Da je neko sanjio da će on to. I saigrači su ga apostrofirali. Da je onako, Janđušić je rekao posle kada je pričao, iznenadio nas je verovatno. Mislim da su malo mislili da je on najslabija karika u svemu tome. Ako misliš da je najslabija karika, uzmeš i ubaciš ga u problem sa faulovima. I shvatiš da on prosto ne može, i vrlo brzo će izaći. I ti onda si njega eliminisao. Ti si ga eliminisao iz igre,
Jer da je Partizan svaki put na primljenu loptu Gillespija pravio faul i ušao u bonus ekspresno brzo, ne bi bilo 14 njegovih poena, nego znatno manje. Sa sve nekim 3, pogođenim bacanjima. Odnosno, računajući ono polu zakucavanje ovo u drugom poluvremenu kad je bio sam, on je 4 puta, znači 8 poena je dao, 1-0 i zato gdje ni jednog igrača nije bilo blizu u rotaciji u reketu. Tako je. A isto tako i skakanje, to je isto, sad lako je pričati, ono nije rotacija, ali znak uzma. Šta znači kada iskoči centar, kada se dobro udvoji igrač koji igra pick and roll, a to je pre svega bio Teo u prvom poluvremenu. Ako on može da radi sa loptom ispred, kada nema napad, kada ne iskoči centar da ga otera, to je ono što pričamo šta je radio Lesor u tom iskakanju, yes. Kada te otera na 8 metara, nema ti ne možeš tako lako da ono... Teo je u jednom trenutku imao vremena da pogleda Gedraitisa i da da ovako loptu. Jeste, ali imao i jednu onu gdje je provukao samo kako on zna. Dobro, to je u drugom poluvremenu. To je u drugom, ali pričam. Ono gdje je išla ispod koša pa je ukatio. To je ta agresivnost koju ti ne smiješ da dozvoliš, pogotovo igračima kojima prija kada nisi preterano agresivan. Ko nije preterano agresivan na Teu, taj je završio. Daj prostora malo i ta lopta ide 100%. Ali Gillespie je definitivno donio tu čvrstinu, tu agresivnost, donio onako jeste. Masu to smo i pričali. Ja mislim da on može donesi čvrstinu. Da li je to nešto što je nedostajalo Zvezdi? Iskreno govoreći, Zvezda nije nadskakivana u utakmicama Euroligi. Zvezda prilično dobro kontroliš. Ima problem sa skokom, ali nije naskakivana. Ali nema sa čvrstinom. Ima tako problem. Kod Tobija je najveći kontrargument njegove igri je čvrstina. Ovo juče je uzeo neke lopte gdje niko nije mogao da prođe. Prosto stamen je, videli smo da će da ošašulji svakoga. Da, kad da će treba. Napraviti kad treba. Čak i onaj faul ja napravio bez veze i dao dva slovna bacanja Partizanu. Ali ne mogu da kažem da je to sad neka igra koju će Zvezda i koju će Gillespie ponavljati iz utakmice u utakmicu, ali je na derbiju doneo to što je bilo neophodno i to je to. Idemo dalje i gledamo šta će se desiti. Jedan od šestorice dvocifrenih. Šest igrača dvocifrenih u derbiju. Bilo, kažemo, Teo je odigrao sjajno kad je na terenu videlo se... Pogodio ona bacanja kada je trebalo i kontrolisao loptu, što je najvažnije. Tako je, kontrolisao, kreirao, mislim da je 7 asistencija na kraju imao najveći indeks, 23. Nedović bude najefikasniji sa 16 poena. Pomenuli smo Rokasa. Prešao je za 2 poena tek na kraju utakmice ovoga Gillespie. Rokas je trojku dao pa je on podigao, ali je bio jedno vrijeme najefikasniji igrač. Gillespie je 14 poena. Gillespie jeste. I na kraju imamo i Jaga sa 10, kog si pomenuo da je iznenadio, i Hangu. Hanga isto bio dvocifren. Hanga je imao 11 poena. Moramo spomenemo kako je i otvoreno u trenucima kada je 5 minuta tvrdo, i niko ništa prepisivo. Ne radi. Tako da, ima ugledalo iza, ne vidiš. Kada prvo je pogodio jednu trojku, ono, da kažemo, čistu iz ćoška. Jeste. I onda posle ona o tablu, tako kad uđe, onda ti dobiješ na samopouzdanju, razumeš ono. Hanga, kažem, pojavio se kad god trebalo Zvezdi, Hanga iskočio, pogodio te trojke, uradio nešto i natero je Željka na početku posljednje četvrtine, nepun minut, je natero da traži timeout. Jako dobro korišćenje faulova. I ako se sećaš onog momenta u drugom poluvremenu kad Gedritis ispada iz odbrane, stiže low pass i on pravi sleđa faul, on zna da nije u bonusu. I to je Zvezda uradila fenomenalno. A Partizan je otvorio utakmicu, ponitka faul koš. Tako, otvoriš tako utakmicu faul koš, a valjda si iskautirao... Partizan nije šutnuo ni jedno slobodno bacanje u trenucima kada Zvezda nije bila u bonusu. Tako je. Dok je Zvezda suprotno, znači uvijek Partizan je... I Zvezda je... To je samo plus. Možda i najvažniji faktor u ovom meču je koristila nevjerojatno male faulove i bonus. Imaš jedan ulaz Dožera kada Bolomboj pravi faul i koš. Ja mislim dobro, da je to. Trojke, ja mislim da li Hangi ili tako nešto tako, je vratio trojku. A onda imaš ono što se zamera Kaminsko. U lomljenju utakmice na kraju, onaj koš, onaj faul, to mora bude faul i koš. Od čovjeka, ono mora. I to je u seriji kada Partizan dolazi, ono je ono nemoguće mora da... Ali džaba dva penala, to je moralo bude dva plus. Kao da je on nekako, žargonski rečeno, digo ruke. Kao da ni on sam nije verovao da oni mogu tu na kraju da stignu. To je kad uđeš onako malo, to je ono što pričamo, kao da nisi bio u 100% utakmici. Kao da nisi dao onaj svoj maksimum i kada tada, ne daj Bože, se dešavaju i povrede. Kada si ti onako na nekom polu, na pola, ono, idemo, sad ću ja ovako. Iako to je njegov stil i on tako igra u polu, jednostavno to je on, ali ono mora da se jedan centar
kada ti bek, ono, jeste to, ja mislim da je Lazić bio napravio, ali ti, tačno se vidi da ti izlačiš. Izlačiš, znači, nije mora ti ispala, da ti taj ko to mora bude koši faul pod moranje. A dva dana pre toga ima onaj naskok u reket kroz tri igrača i polaganje levo. Da. Potpuno identično sve što je uradio. I pomisliš da. Ja mislim da, ali mislim da Kaminski iz svega što je uradio u prvom delu utakmice, ono što je igrao, koliko god je igrao. On je malo igrao. Malo igrao. Mislim da je Obradović procenio da će žrtvovati Kabokla i Kabokla igrao sa tri penala. Celo drugo poluvreme. Ipak više odgovarao da ovaj bude, dakle nešto mu se nije dopalo, možda i razumljivo. Kabokla izlazi tek kad je napravio četvrti. A i kako pravi četvrti faul, sećaš? Partizan je u bonusu. I na 9 metara izlaziš i te odoći u trenutku kada Zvezda nema poziciju, ni igru, ništa, ne organizuje. Znači, apsolutno mučenje. Ti praviš četvrti za dva M što praviš četvrti, daješ dva penala. Znači, stvarno, bespotrebno. Tako je. To mora se vodi računa. To su sitni, mislim, sitni i krupni detalji isto vremena. To je ta razlika. Sitni koji doprinose da budu krupni na kraju. To je ta razlika što Obradović, verovatno u svojoj karijeri trenerskoj, pa i igračkoj, ima igrače kojima to jednom kaže ili dva puta i oni su obučeni da to ne rade. Tako je. A Kaboklo još uvijek se privikava, ipak, ja mislim da se on fantastično brzo... Ne, ja sjajno. Privikao, dakle, on je neko... Treba imati u vidu da li mu je iko ikad tako govorio za... Upravo, da, na prifalu. Kad je igrao u Ulmu ili kad je igrao, rekao je... Vjerojatno je trener rekao, dobro, idemo dalje. On sad, znaš, nije očekivao sad nekomu dođe, kaže, bi si normalno. MC je napravio četvrti faul. A on prvi put možda se učestimo. On kaže, čekaj, koču, čemu se radi? I sad njemu, to je u glavi, zamrzlama, proces, ono, ali to je svi oni, svi moraju da prođu kroz to. Dožeru isto mnoge stvari nisu jasne sad kada detaljista, Željko Obradović je detaljista. I to, ali detalji u detaljima. I sada on to kad mu tika, kad on kaže pa ti si trebao ovde, tačka, ovo, ono. I sad on dok to poveže, ne može sve. Koliko je to... ali to je jedan proces i ja sam siguran da je to... sad ovo je jedna što se tiče Partizana, kažem, jedna poraz, jedna utakmica, ali to je jedna utakmica u nizu, u milion drugih. Naravno da i treba da, što kaže, opširno analiziramo i derbi, i poraze, i pobede, i sve kad dođe, ali Partizan ne treba i ne sme da ovo što uđe u neku, jednostavno pozicija mu je tako kakva mu je, sa jednom pobedom ti si opet u tom nekom, isto tako sa jednim porazom ideš dole, tako da to je toliko ujednačeno i bit će pomjeranje gore-dole. Tako je, Kuzme je spomenuo to koliko je ovdje se diže ta preterana očekivanja, tenzija i ta euforija koja kada se pobedi, to je evo gotovo. Mi smo na Akropolju, ono gore već smo popeli, a kad izgubi to ništa gore, menja i trenera, menja se i to je nevjerovato, to su takve amplitude. Da, ono, nevjerovatno. Jedna bitna stvar koju bih volio da kažem, to je ipak da nismo spomenuli Sferopolosa. Dva poraza u derbijima, dolazi čovjek na dva derbija. Mislim, nema goreg dolaska. Yes. Tako je. Pritom, dolazi iz zemlje u kojem zna šta to znači. I ja mislim da je on bio najsrećniji juče. Dakle, ajde, 20.000 navijača koji uživaju u pobedi Zvezde, ali mislim da je njemu napokon laknulo, jer odigrali su dobru utakmicu, sve neke zamisli koje on skoro savršeno. I ono što se desilo neočekivano, ja sam to negde kroz podcast pričao pre dve nedelje, zaista sam želeo da vidim kraću rotaciju. Dakle, nema više sad tu neko, daj da probamo šta se dešava kad uđe. Bilo je dovoljno vremena. Kao da svi plaćaju članarinu pa moraju igrati. Upravo to. I sad desilo se da nestanu Šabaz i da nestane Simonović volšebno pre tri dana. U Bešiktaš otišao. Ali imaš sad činjenicu da ti kao igrač, ako ja znam da im je Miće na klupi, pa ja mogu sebi dozvoliti da igram ovako. Ako Miće nema na klupi, čekaj sada, ja moram drugačije da igram. Veća odgovornost. Tako je. E, to je to. I sad svi pitaju što to bi ni igrao. A evo ja sad pitam, što bi to bi trebalo da igra? Da bi ušao u igru? Ma ne treba uopšte. Evo utakmica protiv CDVite, majstore, izvoli, igraj. Dakle, nema više to sad kao mi da pokažemo šta imamo na terenu. Tako je. Radi se tako. Željko Obradović funkcioniše s manjim brojem igrača. Ko nije zaslužio ili ko može da uradi nešto da bi se neko odmorio, ta igra ili toliko. Ili procjeni od utakmice do utakmice. Od utakmice, to bi se desilo. Pa pitanje kao zašto nije? Pa zašto sam ja tako odlučio? Nema tako tu brez... Pa dobro, znaš kako Željko odlučuje od igrača sa manjom minutažom i naravno mlađih igrača. Na osnovu utakmice u Jadranskoj ligi pre tog kola u Euroligi. Ti se tamo bre dokazuješ da svojih 5 minut... I kada dokažeš odmah taj igrač ili poče možda u petorci ili prva izmena. Pa ne, to jeste tako i to je, moraju da shvate da je dokazivanje. Vučić mora da shvati onu jednu stvar koju očigledno ne shvata. On je dečko talentovan, pre talentovan.
mora čvršće. Nema ne, ništa, ni da li si pogodio, ni da li si ovo, ni da li si ovo. Ti moraš da igraš čvršće ako hoćeš da igraš košarku. E sad, naravno, i to smo komentarisali, naravno da je lepo igrati u NBA, dobiješ mesto koje on možda, tamo može da se profiliše kao čovjek koji stoji u ćošku, pap u rotaciji, tako a on sa svojih 2.50, ko će to, to Vembanjama ne bi stigo na rampi, da šutira. Nema ništa lepše. Ali ovo je evropska košarka. Gdje ti kad ti neko uleti telom, pitanje, ti moraš da želi odgovoriš. Upravo to. I ti moraš da odgovoriš, dok si kod Obradovića, moraš da odgovoriš prstinom. Kad neki dođe trener i kaže igra i lepršaj, lepršaj, najmanji problem. Sada u situaciji kada je lede poređe, znači ti si imao, ti imaš sad ovaj šansu da se pokažeš, da kažeš i da kažeš da možda lede i ne treba da igra 32, 3, 4, 5, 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 13, jel tako? Tako je, kako će ona 22, a ovaj, jel ti znaš da rezultat ne trpi? Misliš onom prije što igra 36 minuta prosječno, on je igrač vjerojatno sa najvećim koliko utakmica, pa nije ni čudo što dođe do zamora materijala. Da, moraju da shvate da jednostavno moraju da budu i borbeni energiji i da moraju da, što kaže, ti mlad igrač, ti moraš daš više nego ovaj iskusniji, pa svi smo mi bili mladi igrači. Ma kako? I se dokazivo napadom, nisi se dokazivo napadom. Pogledaš loptu bre kad... Kaki? Kad dobiješ, pripališ ako sam, naravno, nikad ti neće trener reći da ne sutne, nešto ti sam. Ali ako ne igraš odbranu, ako se ne baciš za loptu ili tako neke stvari, napriš jedan pametan faul, ti si ga završio. Pa, evo kažemo, ljudi, Teo se baca sa 36 godina, se baca za loptu sa nikad većim žarom, samo s tim žarom je možda za reprezentaciju igrao. Mi će, ja smo više puta rekli, ako se on baci, ako njemu, neko će nije teško, nego kako ti nemaš taj poriv da isto to uradiš? To često pričamo za Lazića, Teo je to doneo, zato što uz navijače kakvi jesu, sad smo konstatovali, pa ima zamerke na Teo, pa nema zamerke na Teo. Činjenice da on čovjek želi da ova sezona ostane upamćena, tako? On je došao sa nenormalnom željom. On je, po meni, spremniji nego u prethodnim sezonama. Kad on izgubi onu loptu u jednoj utakmici i shvata da je izgubio, iskoči na glavačke pa je spasi. Pa čovječe, pa koji je tvoj odgovor da ne uletiš tamo i da se... E, to je to. I to je lep. Ne radi on to da bi nekog fascinirao. Tako on prosto bi želi da pobedi jer takav je. On je napravljen da bude takav. To je nešto što mnogima nedostaje. I meni je krivo što vidimo mlade igrače kojima to nedostaje. I nikad neće razumeti šta znači skočiti na glavačke i zašto ja poštujem Lazića kad ne da ni jedan koš. Zato što bre čovjek donosi to što mora da postoji na terenu. I to je recimo sad, kažemo Partizanu, šta je nedostajalo jučerašnjem, to je nedostajala ona zarazna energija Aleksija Vramovića. Aleksija Vramović, kada je trifa, u svom, trifa koji skače na glavu i kad treba... Tako to, Ledej koji će napravi jak faul, koji neće dozvoliti da ono... I sad kad pogledamo, Partizanu su falile tri, da kažemo dva nosioca i jedan igrač koji može da ti promeni to, koji daje agresivnost u odbrani, fizikalije, tako čestinu, kada čuva i dvojku i trojku i keca, sve, trifa. Sve. Sigurno je bilo tako manje da, greša. Ovaj, mi, recimo ovakav kakav je Partizan juče delovao, jedan Aleksa Vramović sa ulaskom menja kompletno kompletnu priču. Da se ne vraćamo u prvi derbi u Euroligi, ko su bile dva najbolji, koje ne samo pored Aleksa, je bio i Ledej. Znači, to su dva igrača koje su nenormalno nedostajala Partizanu, upravo jer oni su ti koji daju tu energiju, koji guraju druge igrače da daju veći maksimum u odbrani, u skoku i sve. Tako da, neke stvari, ja kažem, baš mi je neko, juče smo, u stvari pred utakmicu, oko toga zamena za Ledeja i to, u ovom trenutku Partizan nema pravu zamenu, da kažemo da se ne osjeti. Ja bih voleo da je to Tristan u ovom trenutku problem. I sve. Jeste problem. I više bih voleo da Tristan igra, Vukčević igra 30 minuta, a Ledej 10. Ali to još uvek mogao bi da igra, ali bi trpeo rezultat. Yes. Tako da sa te strane, sad se pokazuje da je Ledej uz Pantera, to se vidi kad nije igrao Panter i to, da su to dva igrača koja su ne samo lideri, ali njihov izostanak je toliko vidljiv. Ali to sam htio da kažem, Panter je falio na početku sezone u derbiju.
dobio je Partizan derbi bez Pantera. Ali je bez, tako kažemo. Tako je. I Partizan je pregurao strašno dobro taj period bez Pantera. To, zato dobio kažem, rezultati, znači to da Lede i vidjelo se uočilo, da. Luka, moj kolega, on tvrdi da je Lede i ja shvatam zašto. Zato što je to čovjek koji popunjava sve rupe. Čak i kad ne poentira, ne da ljudi da ne misle da je, da je koš nešto što ga definiše kao vrlo bitno, ali pokriva sve te rupe. Sad pričamo o epilogu prošlonedeljne utakmice, jer ga znamo, ali Mitrovića nije bilo u Zvezdi koji stvarno pravi ozbiljne probleme u onom svom short lolu. To sam da kažem, Mitrović koji igra možda sezonu karijere. I sad pazi, najveća greška što smo pričali, koja se meni čini, to je što u toj rotaciji kada imaš Mitrovića, pa kad te stvarno uvati na onom njegovom prvom koraku i pogleda, to Gillespie ne zna da uradi. Na Gillespie je moralo da se igra to. Upravo to drugo. On nema sad taj dodatni pas. A Mitrović se profilisao, čovjek stvarno u jednom trenutku okrene se prema košu i vidi dva ćoška i vidi sebe. I sreli smo se na koktelu. I ja sam u jednom trenutku zaista najiskrenije rekao. Draže mi je kada ti uzmeš iz tog short rola, baciš, nego kad pojedinima, jer nisu uvek najbolji šuteri u ćošku. Znači stvarno, znaš, ne sad kao lepo je pa si ti raširio, jer si iskoristio tu prednost. Ali nekad je sigurnije da ti ubaciš, jer stvarno to dobro radi. Ja samo nadam da nije to povreda koja ga, jer evo ga, nije ga bilo, najavljen je bio za meč. Ne bi volao ni da Partizan ni Zvezda trpe zbog nedostatka ovih igrača koji su zaista, zaista bitni. Volao bi da oni budu u sastavu za ovu nedelju, tako za je. Sutrašnje utakmice i za četvrtak i petak. Da. I da Zvezda i Partizan nastave tamo gdje su stali, jer ovo može da bude preokret za Zvezdu, a Partizan bi pobjedom, prošle nedelje napravio veliki korak, ali evo su utakmice koje idemo nisu dalje, tako buhvali. Je, mora se ići dalje. Kažemo, Luka Mitrović fali Zvezdi, falit će ako budi dalje odsutan. Čekali su se informacije oko Nikole Topića i Joel Bolomboj sličnu povredu si imao. Ono, njemu je stradao mali prst leve ruke. Gdje čovjek, ali njegova reakcija je meni bila fascinantna na derbi. On je kao, dobro, desilo se, i kako je krenuo na klupi, nije ni izmjenu. Kao otprilike, jel može zameni prst, daj nešto da se uradi, da ja to teram dalje. Opet, na jednoj utakmici dva igrača da ispadnu iz rotacije. Skupa cena. Tako je. Samo treba znati, sad, pošto ne postoje dva ista preloma, ali tako, ne postoji nikakva povreda, nije ista. Samo vidjeti koliko je stradan prst, da li je on dislociran, da li je polomljen, da li šta. Jer, ja kažem, imao sam iskustvo pa sam samo bandažirao prst, ali sam ipak bio na spoljnoj liniji gdje su manji kontakti. Zamisli ti sada sa tim nekim bolom i sa polomljenim prstom da kreneš da igraš, nije baš jednostavno. Naravno da je to već potencijalni problem, ali ima tu igrača bez nekoga bez koga moraš da igraš. Evo ga sada neka niža petorka sa Gedritisom. Utakmica je sutra protiv Asvela, tako? Jeste. Vidjet ćemo kako će reagovati. Ja mislim da je to ekipa koju je Partizan demolirao prošle nedelje u 30 minuta. I volio bi da se nije desilo onih posljednjih 10 minuta. Jer znaš, ti sad kad spojiš s ovom utakmicom, taj neki pad, ne voli ni to ni Obradović, ne voli niko da odigraš onako, ali kažeš, ajde, 30 razlike, stvarno ne možeš da držiš. Drugačije je bilo u tom trenutku, ti moraš da razmišljaš o Zvezdi. Moraš da razmišljaš o Zvezdi, moraš da pošteniš neke igrače, sve stoji. To je bilo onako ruča. Eto, to treba bude recept kako Zvezda treba da odigra sutrašnju utakmicu, jer, to smo komentarisali u petak posle, u četvrtak posle utakmice, ne možeš da izabereš trenutno lakšeg protivnika od Asvela. No, a to da, ti je konkurent, da biraš, tako, što sad ti ih sad, kao, posle ko je taj? Posle dve vezane pobjede. I to ne bilo kakve, nego derbi i Fenerbahče Istanbul. Sad priča se dve vezane pobjede, Zvezda ima 4 od 5, za njih 5 kola. Dobro, da, nego... I to u ozbiljno seriji, 4 od 5, da. To je, znači... Svoja serija. Serija, već ozbiljna. I ovo je protivnik po meri, igrao si kod njega, ne možeš ga, sad ga, da ga imaš i kao domaćin. Igrao si već kao domaćin. Definitivno Zvezda uhvatila taj zalet koji je toliko čekala od početka sezone, ali pomenuo si tu small ball petorku, da li to isto može da bude neko nerešenje, nego možda Joker više za Sferopulosa, može. On igrao sa tako Jagom, je. Teom, tako Hangom, Gidraitisom na 4 i Gillespijem na 5. Tako pa u slučaju da nemaš Mitrovića i Bolomboja, da li istovremeno ili imaš samo jednog, da li to može da bude neko prelazno rješenje? Može i mora. Evo sada pričamo o sutrašnjoj utakmici, ajde vidimo kako će se reagovati na fal. Fal je vrlo diskutabilan sa linije slomanih bacanja, baš kao i Gillespie.
ajde da ovo što su uradili prošle nedelje protiv Partizana sprovedu što se malih faulova, pa čak i faulova u bonusu tiče, da se to gađaju igrači koji nisu dobri izvođači. Spoljna linija, može ti navodi, video si kad oni igraju rasterećeni i kako sipaju trojke, nije to ekipa koja ima neku koncepciju. Ali to nisu ekipe, to su igrači koji individualno stvarno mogu da ti navodi. Međutim, to mora da se igra organizovano, mora da postoji ideja. I ako je moment da kažeš, ej, kakvu atmosferu imaš u ekipi, to je valjda posle ove dve pobjede. Mislim da moram pomenem za Fala. Fali je odigrao utakmicu Žalgirisa. Sezone, odnosno možda i karijere protiv 37 Žalgirisa. Indeks ili tako nešto imao. I Žalgiris su pobedili. Oni Luvavu, da, ali generalno ja ne pamtim da on, mislim da je 27 poena dao, da li sam dobro... Nevjerovatno, tako je. Indeks fenomenalan. Tako je. Ali što nije protiv Partizana dao? Jer je sve bilo spremno. Znali su šta da radi. Šta da radi. A ne, oni ne vole definitivno agresivno, ne vole organizovanu. Tako je. Pritom, sad ne znam, ja tu utakmicu nisam gledao, video sam statistiku i video posle, ne mogu da kažem da li je Žalgiris bio agresivan, da li je nešto... Došao na ekipu, pa možda je to treba da se služi. Malo treba, pritom nije Žalgiris ekipa koja ne igra agresivno i ne igra organizovano. Treba vidjeti šta je. Tako da me ona i njegova statistika prilično iznenadila. Bilo je mnogo utakmica u dva dana. I sasvim je sad druga priča, Partizan nema toliko dominantno visokog igrača koji onako kampuje u reketu, ako mu daš prostora. Ali ekipa, ako mu pokažeš zube, Asel ne zna da odgovori na agresivnost, često organizovanu odbranu. Tako da sa te strane, protivnik, kao što je rekao, u ovom trenutku, ako gledaš da biraš gostovanje u ovom trenutku... Zvezda ima Armani, Asel Armani. Tako je, ove ekipe su ispod tebe. Utorak, četvrtak... I mnogo zavisi od te prve utakmice. Kako? Utorak, četvrtak, 20:30. A Partizan igra u petak. Partizan igra utorak, petak. Partizan utorak, 18:30. Dakle, opet se ne preklapaju bar utakmice. Dobro. Utorak u Istanbulu s Fenerbahčevom. A onda Makabi kod kuće, petak, 20:30. Znači, ne lažno gostovanje... Prvo je Fenerbahče Partizan, 18:30. Tek onda Makabi. Tako je. Gostovanje Feneru, pa kod kuće Makabi. Fala sam ti ostao dužan, 12 poena, 12 skokova. 10 do 12 za 2 poena imao i kako indeks... Kako je 12? Da više? 22 poena, 12 skokova. A 22, ja razumijem, 12. Ali Vavo je imao 27. 10 do 12 ne smije se desiti u utakmici Partizana. Prosto ne smije. Tako je. 12 penala može, to je 20 penala, ali ne može, ne može 10 od 12. Da, nećeš šutirati. Ne može, mora da rizikuješ. Znači, to mora rizik koji je u startu dogovoren. Da to bude ta agresivnost, da kako su zaustavljeni i kako su, faulovima uspore i napadi Partizana, da to bude... Ja ću to prosto da objasnim, evo, da pokažu utakmicu protiv Žalgirisa i da kažu samo ne dajte ovo, nemojte ovo da mu dozvolite, nemojte ovo da dozvolimo. I to je dobro što mogu i na osnovu te utakmice da pripreme, da vide koliko zna da bude opasan, jer protiv Partizana je bio potpuno bezopasan. Cela ta centarska linija, 4 skoka Asfal ima u napadu u jednom trenutku, negde u drugoj četvrtini, jedan koš nisu vratili uopšte u koša. 4 skoka. Znači, to kad piše statistički, kao koliko su imali skoka, koliko su ubacili. Tako i to je, svoju težinu. Koliko je iskorišćenost. Zvezda ulazi u taj, kažemo, dobar period, ako može tako da se kaže. Ok, jesu dva gostovanja, opet duplo kolo. Kažemo, prošle nedelje, ove nedelje duplo kolo, to stvarno malo nije normalno. Ne da nije, nego ali, vezana gostovanja, Villarban. Volim da pričam sa tim, da li je jedan ili par njih, a čekaj, šta mislite po tim u dve nedelje, četiri utakmice, samo u Evrolige, ne gledajući putovanje i sve to. To je pet utakmica. Jedno čekam da uđe Dubaj. Da, to će biti. Da, to je pitanje, ali to je bila neka priča da li će Dubaj uopšte da igra u Dubaju. Ili će, a Dubaj ulazi definitivno, to su priče koje... Ako ne igra u Dubaju, onda... To je bilo pitanje, još se traži rešenje. Najbolja destinacija, direktno. Što su mi na Nova RS pisali, jesu zaista proverene informacije da Dubaj se još ne zna gde će biti hala. Tako da je to neka priča da možda, baš upravo zbog toga. Ali Zvezda je posle toga dočekuje Baskoniju, ide Albi i čeka Valenciju do kraja januara. Dočekuje, kako si rekao? Baskoniju. Čeka Baskoniju. Duško Ivanović se vraća. Da, to će biti ozbiljna utakmica. U arenu. Tu sad stvarno moramo da imamo korak po korak. Pričati o tim utakmicama. Raspored je poprilično dobro. Raspored je poprilično dobro. Ide se u Berlin i čeka se Valencija. Opet su, kao što kažemo, gostovanje Asvelu, pa verovatno ne mogu lakše utakmice da budu u tom periodu. Asveli Mani su sada ispod tebe. I ti ne možeš da kažeš da sad ima bolje gostovanje, ne možeš da ti kažeš sad... Taman da ti neka ekipa više leži. Ovde mora pokažeš da li si ti kadar da ideš do 10. mesta, do 8. do koje godine. I nemaš bolju priliku da to pokažeš. Ne. I onda Zvezda ima jedan dobar period, dva puta po tri utakmice kod kuće.
Jeste, Zvezda od narednih 11 utakmica 7 kod kuće. Upravo to, to je veliki kapital. Da je tražila da joj se tako raspored namesti po znacima navoda, ne bi mogla bolje da dobije. Zato ova utakmica može da bude prekretnica. Derbi može da bude prekretnica, kao što je bio Partizanu koji je odjednom krenuo u neku neverovatnu seriju pobjeda i ja želim da verujem u to, ali da bi navijači, da bi javnost bila sigurna, to mora da potraje još neko vreme. Evo prave prilike, Asvel, ne treba ga poceniti, bez obzira što Poceko pravi onaj svoj cirkus, oni imaju ozbiljne individualce u svojoj ekipi, da. Od svaki od njih možda ti naudi, ekipno, nisu ekipa koja će se žrtvovati jedan za drugoga, ne igra organizovano u odbrani, mnogo toga škripi, zato jesu tu gde jesu, ali apsolutno s jednim dobrim pristupom, ja mislim da Zvezda može da uradi to da pobedi. Isto kao što želim da vidim mnogo kvalitetniju reakciju na utakmici protiv Fenera. Prvo Željko ide u drugu kuću. Tamo uvek želiš da pobediš. Treću kuću. Druga je Atina. Ideš u treću kuću gde želiš da pokažeš da je reakcija igrača mora da bude, da odgovara onome. Zvezda je pokazala da može da se igra protiv Fenera, jeste jedna utakmica koja možda je izuzetak, i da igra protiv Jasikevičiusa, kojem je mentor i tako dalje, dakle, mnogo težine. Šeropus je dobio i Tudisa i Šarasa. Da, vidi kako to, da, nevjerovatno. Se tako potrefilo, a Željko, kažemo, idemo, na neki način, mentoru protiv Šarasa, svakako će biti specifična utakmica i opet, kažemo, u svoju treću kuću, Partizan ima taj Fener, pa ima kod kuće Makabi. I posle do kraja januara posle do kraja januara gostuje Panathinaikosu, znači ide u drugu kuću, čeka Žalgiris. Ide po kućama, čovjek. Prazdična ova atmosfera. Prazdična atmosfera. Treća pa druga. Čeka Žalgiris u prvoj kući u Beogradu i Monako. To je teži raspored daleko nego Zvezda. I ja kažem, ali treba ići i definitivno utakmicu po utakmicu. I sad i petak i Makabi, dosta će zavisiti od toga kako će se odigrati ova utakmica. Ne samo od toga da li će se pobediti i izgubiti, pa jednostavno kakva će se slika. Način na koji si pokazao na toj utakmici. Gledajući, Zvezda je iznenadila i odigrala dobro i pobedila Fenerbahče u trenutku kada je Fenerbahče bio u ozbiljnoj seriji. Jeste. I najbolji, imao je 5 za redom, u Euroligi. Sve pobedio. Ali to je vezano sa turskim prvenstvom. Mislim da je 4 ili 5 imao sa u Euroligi. Ne vidim razloga ni da Partizan ne vidi svoju šansu i da može da pobedi. Znači, to apsolutno verujem. Ne pita se samo Partizan, pita se i Fenerbahče. Sada mi uvek pričamo i tako, govorimo Partizan Zvezda, pa da li se samo oni pitaju, ne pitaju se ni oni. I sad kad bi iz ugla Fenerbahče, pa mi smo ti koji na domaćem terenu. Izvini, Fener je pokazao strašnu reakciju protiv Makabija posle toga. Deklasirao je posle Zvezde. I očekivala se ta reakcija. Tako je. Nisu igrali u Istanbulu. Da li im je to bilo, da li osjećaju možda ni ono, kažem, jer oni u Istanbulu igraju tvrde utakmice i neizvesne. Odigrali su u Litvaniji, tamo pre ono bilo je možda njihovih stotinjak onako raspoređeni u onoj biciklističkoj dvorani, naš čanak je mogao dužiti. Da bi prikazali se. I to nije ljudi normalno. Evo sad da se osvrnemo na to. Ja znam da sam pričao za FIBA Ligu šampiona, da li Bursa gostovala u Laktašima, igrala kod kuće u Laktašima. Meni je Dušan Alimpijević rekao sa Bešiktašom u Evrokupu, oni su gostovali Hapoelu zato što su zamijenili domaćinstva i on mi je rekao da će vjerovatno biti domaćini u Laktašima. Ti imaš dve utakmice u kojima faktički si gost, kao neki neutralan terfer. Ali opet, ruski klubovi su bili... Ko ima najviše prava da se buni, to je Partizan. Jedinu utakmicu u Tel Avivu koju Makabi odigrao pred Partizanom. On se poništi, jeste, to je na početku sezone bilo. Pa ne, to je bilo. Igrati pred 12.000 velika razlika i igrati u praznom pioniru nije isto. Tako da sa te strane glede i ono, onda isto tako Fenerbahče, ali naravno neće sad reći posle pobjede od 35 razlike, da se izgubilo, ne verujem da ne bi bilo neko saopštenje, pa čekaj, mi domaćinstvo igramo u Litvani, međutim, sada se pobjede, sad puj pike ne važi, ali neke stvari, ali jednostavno, to je sada viša sila koju ne može niko da promeni u ovom trenutku. Niko neće kaže, ponovit ćemo tu utakmicu Partizan, u pioniru ne računa se, jednostavno, ali to su takve stvari. Prosto situacija koja je onako, najbliže rečeno čudno. Vidi, navijači Zvezde računaju da Zvezda ima dve pobjede u gostima. Da. Mislim, prva zvanična u ove sezone je bila u
Pioniru. Da, u Pioniru, da. Šta da se radi? Tako piše. Tako je, ti okolo si tako piše. Tako je. A ovo sad, ja kažem, sad posle toga, ja kažem, Makabi i sada bilo bi sjajno kada Partizan bi reagovao sa dve pobjede, mislim, to bi bilo... Ništa, sve se zaboravlja. I sve, se zaboravlja. Sfera se diže i sve tako se ide se na top. Jel da, ti sa dve pobjede, to sad, mislim, nikad ne, ja ne volim toliko euforično da idem, ali dve pobjede, ti si apsolutno u borbi za domaćinstvo, znači u borbi za to četvrto mesto. Ovaj, ali da ima težak raspored, ima, više bih voleo da je obrnuto. Nekako ja ono, nisam dovoljno dobro možda pogledao kalendar, sve sam mislio da je prvo, nakon ovog gostovanja, da je prvo Makabi, pa bi neka, lakše, više bih bi voleo da je tako. Ali sve u svemu ima šansu i vidim Partizan da može da igra protiv Fenerbahča. Ovdje je odigrao jednu isto dobru utakmicu, sasvim druge okolnosti, okrenuo je da je Fenerbahče odigrao jednu od najboljih utakmica ove sezone, a izgubio. Da se nadam, to prvo poluvreme je izgledalo kao jedan NBA tim. Hayes Davis je imao 21 poena poluvremenu uz valorizaciju od plus 32-3. To nikad nije viđeno za poluvreme. Tako da sa te strane pogodio sve i izgledao fantastično. Partizan je pogodio sve, promašio lovu na bacanje. Tako je. Tako da ja kažem, Partizan će naravno da pripremi tu skautira, ali sigurno će gledati utakmicu kako je Zvezda odigrala utakmicu. Tako. I ono što je najvažnije, Zvezda je dva puta bila u minusu po 10 poena. Izgledalo je da to Fenerbahče sad kada je na 15. gotova utakmica. Vratila se. Što je pokazatelj da može. Što da može i u trenucima kada gubiš, može da se stigne. Ali Zvezda je apsolutno drugačije izgledala nego u prvom delu, ne prvom delu sezone, nego u 2023. Ovo ti je bilo, sad sam brojao, 53. put si rekao Zvezdu. Zvezda, da, 53. Pa dobro, u 2024. 53. I to samo u Novoj godini. Ne, to samo... samo u ovi, da, pa praznici su, oprosti mi. Da, to što kažeš, oprošteno. Crveno-beli su izgledali mnogo drugačije nego, kažem, tim situacijama kada imaju 10 minus, da deluju da mogu da stignu. Nije što se u mnogim utakmicama delovalo, u većini utakmica je delovalo, to je gotovo. Pa i ta u Atini protiv Panathinaikosa, kad gledaš, ne vidiš trenutak gdje mogu da stignu da uhvate preključak. Da, apsolutno, slažem se. A utakmica koja, svi kažu, Panathinaikos je bio favorit. Slažem se, ali to ti je protivnik, jer hoćeš to posao. Pa kako sada, ko je onda to koga ti treba, pa mora da napraviš. Tako je. I to su napravili protiv Fenera, što sam možda i manje očekivao nego protiv Panathinaikosa. Zašto? Zbog koncepcije ekipe, zbog činjenice da ovi ipak ne funkcionišu još uvijek kao ekipa Panathinaikos, ovi u seriji pobjeda, Panathinaikos sa svojim usponima i padovima. Međutim, delovalo je kao da tri dana da se igra, ne postoji šansa. Odjednom protiv Fenera to izgleda potpuno drugačije. Izdržiš dva naleta koji su bili ozbiljno da ti naude. Imaju svoje probleme, očigledno, u Feneru. Neki igrači su očigledno nezadovoljni i minutažom i igraju na taj način. Neću da ulazim u to da o tome pričam, ali samo želim da pošaljem, pošto već dugo pričamo, ne znam koliko je koncepcijski ovo predviđeno, koliko jednu poruku hoće navijačima Zvezde i Partizana. Do Srpske nove godine, znači opusti se. Pa do Đurđu. Nešto i za navijače Zvezde i za navijače Partizana. Ljudi, jel shvatate koliko znače dve utakmice? Dakle, ti si pre ova dva kola. Zvezda je već bila otpisana, je li tako? Tako. Partizan je već, slike su bile, pošto su četvrti bili, već je, ne top 8, već je top 4. Ljudi, toliko je duga sezona, toliko te dve utakmice. Ova dva naredna kola mogu da donesu potpuno, neko će izgubiti ko nije planirano da izgubi. Ne ide bre sve to kako neko planira. Morat će doživjeti određene ekipe pad forme. Jer Barcelona imala 5-0, svi smo se u suštini pitali kako 5-0. Odjednom raspad sistema. Prežive Real, gdje si im opet dao manje šanse, bez obzira što igraju kod kuće. Dakle, sve se to okreće. A taj njihov El Clasico za Barcelonu možda znači opet i dugo. Tako je. Jedina ekipa koja stvarno ima dva čudna poraza, u stvari jedan čudan poraz je Real protiv Fenera, što je bez veze izgubila utakmica. I evo ova utakmica koja uvek spada u red, apropo ovoga što smo pričali Zvezdu i Partizan, što pričamo za Panathinaikos i Olympiakos. Derbi koji nema nikada nikakve veze, ni u kakvoj si formi, nema veze, ništa. Nema pozicija veze. Na tabeli. Moment inspiracije derbi, i to je to. Dok sam išao, prošle nedelje, dok sam išao ka hali, sad naravno 99% je navijača Zvezde. Međutim, tu neki ljudi koji gledaju podcast navijaju za Partizan i sad pitaju šta da očekuješ. Ja kažem, ali stvarno ne idem navijački. Ovo nema nikakve veze sa realnošću. Ni ko je bolji, ni ko je lošiji. I rekao, evo,
jedan igrač da dobije tri faula u tri minuta na neku glupost, tebi se sve menja. Tebi se cela koncepcija utakmice menja. Branko Lazić je brzo bio dobio dva faula. Dva faula, moglo je da se desi da promeni situaciju. Sad, tu je bilo... Kaboklo je sa tri igru celu drugu poluvreme. To je derbi, bukvalno. Tako je, a ti si imao problem kada Hanga nije bio tu. Tako kad je. Lazić uđe u problem. Sad si ipak, kad je Laza izašao, imaš backupa. Ulazi Hanga. I to... Pritom imaš Topića, koji dečko sve... On razmišlja kao mator. On zaista se vidi. On najmanje ispada iz odbrane. On u dve utakmice Euroligi ima jednu nekomunikaciju sa Gedaritisom kad je dobio leđeni blok, kad su ovi iz Fenera dali lak poen, i nema drugo ispadanje. Jer on će čovjek uvek da napravi faul. Da li je povukao na Ćaleta taj neki genetski kod? Milenko je bio stvarno paklen igrač, toliko neprimetan. Kad mu pogledaš statistiku, šokiraš se u svim kategorijama. On igrao u utakmici, sve ovo neko dodaje, znaš? Da. Ko upisuje njemu poen? Tako je ovaj mali, ima taj mentalni sklop. Ti vidiš da on, Partizan vuče kontru, on pravi faul. Ja ti kažem, 30% Zvezdinih igrača neće se setiti da, ili Partizanovih neće se setiti da u tom momentu napravi faul. On pravi sa rukom kakav treba i sve to. Sa 18 godina. Sa 18 godina. Tako da to je jedan veliki kvalitet. Samo kažem, želeo bi da i jedni i drugi što pre budu u punom sastavu, mnogo će značiti za ove utakmice koje dolaze, jer sad je taj neki rasplet. Mi smo posljednji podcast nazvali Januar određuje sezonu. Toliko je utakmica u januaru. Jeste. Da je to nevjerovatno. 11-12 igraju pa, tako, i jedni i drugi zajedno sa ABA ligu. Izuzmi ABA ligu. Znači imaš 9 utakmice se mi nabroju u... Da, evo. 7. 2 dupla kola, 4, 7. Računaš da su već igrali i derbi Fenerbahče, to su ti dve. Imaš duplo kolo sada, to su 4. I mora da bude još 3, ili tako? To su 4 i Zvezda igra Baskoniju, Albu, Valenciju. 7 utakmica. 7, Euroliga. 7 utakmica. Isti je broj za Partizan. Samo Euroliga. Ti sa 7. I dodaj još 4 Jadranska, 4 vikenda. Ali još krenem sa 7. Ti si promenio potpuno izgled tabele. Toliko ima utakmica u januaru. I ta tabela će toliko da luduje isto pre ovog duplo kola. Promeni se za jednu nedelju, duplo kolo promeni poziciju. Tako je. 7 ekipa imalo 10-8. Pa sad, kad se sve to promeni. Eto, kao zagazili smo taj drugi deo sezone, ajde, tu si pa je red i tebe da pitamo, ko te najviše iznenadio, ko te najviše razočarao, ajde onako, ko ti pada na pamet, mi smo pričali Luka Banki s Virtusom, stvarno, verovatno van konkurencije. Oni su apsolutno, ne iznenadio, samo odjednom, ja sam, ne mogu kažem da sam bio sumnjičav, nego sam video kako ta Letonija izgledala. Ne, je bilo fenomenalno. I sad pazi, Letonija pravi ono što pravi i tamo su dočekani Komina, Kotina. A ko je bio na tribinama? Si bio? Ne, ako je bio od igrača, najbolji igrač je... Da. Znači, Porzingis tamo, ekip. Da, uz ekipu tu, da. I ti si pet, i oni dobiju doček. I najlepšu košarku svira. Tako je. Znači, da se ne lažemo, najlepšu košarku igrala Letonija. I to su bili kao outsideri, onoj utakmici koji su imali kad je Bertrand šutnu trojku. I to je njegova trojka koju daje od 9 od 10 će da da. I onda dolazi šok da je smenjen Skariolo. Ti pomisliš, čekaj bre, šta ovi sad rade? Međutim, očigledno postoji neki razlog. I ovaj tako uteguje ekipu. Da sam verovao da će Partizan, jer ja uvek Partizan doživljavam M srpski klub, M znam da kod Obradovića tu moraš da imaš onu stvar da bi igrao, da ih izbace iz takta, defanzivu, da, Virtus, koji nikad nisu, Italijani nikad sad, nisu bili te ekipe koje sad kao dobio nešto... Dobio na gostujućem defanzivu. Zaista mislim da smo uvijek bili u stanju, bilo koja naša generacija kaže, ma prebili smo ih, ako ništa drugo, možda su pobijali, da smo ih prebili. Ali ovo kako oni su odigrali i sudije su to tolerisale. Ne možemo sad nikad. Sudija prihvati kriterijum suđenja. Mora se pomiriš ti. Ja verujem da... Mora se adaptiraš. Mora se adaptiraš. Ali su stvarno odigrali defanzivno fenomen. I opet je Partizan bio na šutu. Tu nakon, ali, da. Napravio je čudo, motivisao je ekipu, svako zna svoju ulogu. Žao mi je što je Dobrić u toj ekipi, zaista mi je žao što je otišao iz Zvezde. Prvo što ne igra dovoljno, onda se povredi grozomorno koji Aleksa. I ali ta ekipa pokazuje neke nevjerovatne rezultate i zaista slovi za ozbiljnog favorita. Sad već da pričamo o njima u top 4. Doživeće oni pad jer prosto ali mora. Ali sve se čeka da se doživi sa... Da, ali oni već imaju dobru zalihu. Zalihu imaju, da tako oni je, i u seriji preživali poraza su neke utakmice. Će opet biti najozbiljniji konkurenti za to domaćinstvo. I njima je januar koji svima. Znači, ogledalo šta će se dešavati. Ali oni su dobili Olimpiju. Ali oni su apsolutno najveće iznenađenje. Armani mi je ponovo razočarenje, mada ja više ne znam. Oni u moru... Dokle da se razočaravamo. Da. I onda odjednom stiže vest, produži ugovor na 112 godina. Čekaj čoveče, mislim, znaš, ovi svi potpuštani. Šok mi je da i Tudis otpušten. Zaista mi je šokantno. Jeste mi šok. Čekaj, čovjek imao bez poraza 5-0,
došao na 7-6, nije došao na 5-18, tako na 7-6. To, a u slučaju kada oni, kad četiri, bez četiri igrača... Tako on u sjeri igrao dosta povređeno. Ali tri koje su ti u petorci mogu da su bili u jednom trenutku. Bilo Palates, Gudurić i... I vidi, i moram, ja stvarno poštujem te trenerske pozicije i stvarno mislim da smo mi kroz karijeru učili mnogo i poštovali naše trenere. U 99% slučaja uvijek nađe neki jeviga koji zalud, ne prija. Pa dešava se, da. Ali vidi, poštovali smo i verovali smo. I verovali smo da ono što su nas učili da je to to. Ja Gudurića zaista obožavam. U smislu, ja sam bio u reprezentaciji 2015. kad je ta generacija... u 20. U Linjanu, kad su demolirali ove u Linjanu i stvarno sam uživao. Gudurić, Zagorac, Apić, Davidovac, Rebić. Jaramaz, Rebić. Znači, prosto imaš bre... plejadu fantastičnih igrača. Si gledao Baskonija Fener? Pa jel Howard šutnu trojku u slobodno bacanje? Pa jel promašio jel pola koša za Baskoniju? Pa kako ideš na šut za tri poena? Mislim, i ti sad gledaš i kažeš nije tu ni zbog koga otišao. To je poraz koji te šalje kući. Nije direktno jer je sljedeći, posle sljedećeg poraza. Ali to mora drugačije se reći. Prosto, sve su nas učili. Te čuo centar, pa idi na prodor. Tako je. Idi na prodor, pa gicni se, u tvoj dvorani igraš, padni u nesvest, uradi bilo šta, neki kontakt, sudija ako svira ti si na konju. Ne rešava se tako utakmica. I hoću kažem da mnogo trenera sad bude izloženo tome da zavisi od nekog, od neke rotacije nekog igrača, da li će on da se seti ili neće da se seti. I ove sezone nikad više promjena trenera u Euroligi. Upravo to. I to mislim na nervnoj bazi. Ne sviđa mi se, jer ja nikada nisam voleo promjene trenera. Zaista nikada nisam. Nikad nisam bio pristalica da se nešto promijeni. Mora stvarno da bude toliko loše, imao sam neke koje su bile loše pa su ispale dobre, ali u gro slučajeva to dovede do ozbiljnog problema u ekipi koja može da reaguje ovako ili onako. Vidjet ćemo, došao je Jasiki Vičijus, znam sad ironiju, taj Kalates progovori jednom u 100 godina i kaže nešto o atmosferi u Barceloni. I dođemo za trenera. Da, on je koji da... A Jabrines je znao da ga nakrapi, okej, nije došao kod njegovu ekipu, došao, ali su pričali. Ali ovo sad ima, sad je tu. Da mu vratio mu tu ulogu koju imao tako, nakon toga i sad tako. Sve ono počeš možda da je bolje što je rekao, šta se dešava. Možda je bolje što je rekao šta ima, pa... Ne znam, ali mislim da se prelako treneri, klubovi odriču trenera. Žao mi je što i Tudis nije u košarci, jer mislim da je jedan od najboljih stručnjaka. Već se pričalo da će možda u Barcelonu, izvini, pa dobro, kao ako Grimau nas bio El Clasico, pa ako nastavi malo upadati. Jeste, ali pazite i Grimau, zar nije iznenađenje za sve nas Grimau? Kako ne? Pa jest. A šta očekuješ od njega sad? 34-0, šta? Da. On je čovjek relaksirao igrače, to je trajalo neko vreme, sve je bilo lepo, postavio sigurno nešto što zna, ne mislim da čovjek ne zna. Ne mislim da ne zaslužuje. Možda je preveliki zalog, jer ne znam šta je radio pre toga, ali to što ja ne znam... Pa bio u Barcelona, on je bio u sistemu, dugo u sistemu, vodio, tako, je, ali vodio i dve tim i mlađe kategorije. Jeste, ali gledali smo i Vladu Jovanovića u Zvezdi. Ali recimo, pogodilo oni se da nešto izgledali u, na početku sezona. Tako je. Tu ti je relaksiranje, našo poziciju i onda jednom dođe do nekog, do nečega. Do čega dođe, oni to najbolje znaju. Ali iskreno, i on nije mogao, on je zatekao roster koji je pod ugovorima. Tako je, znači, pod ugovorom, ništa nije on sa ja ne uspomenjem pojedinačnu igrača koje on verovatno, ja ne bih voleo da vidim. Ili ne bi želeo, da, koji će da mi, ono što kažem, menjaju igru, pogotovo ićem na strance. Oni realno nemaju što da tražu u Barceloni. Sada je došla do izražaja, ali evo, spasila ga, ja mislim da je izgubio ovaj spas, klasiku. Ovoga mislim sada drži, da je definitivno sad, da. To bi bio pritisak i javnosti i sve to. Vrlo moguće je da i Tudis tu pričalo se da je tu čekao, razumeš, da uskoči. Sada to mu je, sada dobio je kredit neki koji će koliko trajati, ali isto tako ta ova utakmica može da ih da njih ulije toliko samopouzdanje da opet uđe u neku seriju, jer gledajući, oni dele drugo mjesto ili su na pobjedu manje od Virtusa. Oni su na pobjedu manje. Na pobjedu manje, ali oni su onako sami na trećem mjestu. Tako je, tako je. To znači, ti ideš ka onom cilju, a to je kao Final Four. To je samo iznenađenje serija poraza, kao što je bila serija pobjeda. Da, pobjedu manje, da, pobjedu manje. Jedino što su nikad viđeno ti ubedljivi porazi u ACB i to je nešto što donosi prevagu. Oni su imali dva vezana poraza od 20 poena u 3 dana pred ili u 5 dana pred klasiku.
A to je, znači, izgubili su u Malagi 20 razlike, izgubili su 20 razlike u Monaku. Znači, to su dva ubedljiva poraza. Pre isto, toga isto je vezano bilo, pa su, ne znam... 91-71. Tako da, je, nešto je, bravo, bravo. Tako da, to je stvar, i onda u jednom trenutku je, tako, i Real poveo i plus 12 ono delovalo. Ja ne znam kako može da se desi da Barcelona okrene, ali onda je došlo ono što Real ima, to je ta neka preopuštenost i ono što kaže, sad ćemo da šutiramo trojke do iznemoglosti, da pokažemo da možemo i tako. Ne može tako, ovi su zategli odbranu, digla se atmosfera, jel tako, i onda su dobili. Kalinić opet. To sam te da kažeš, sjajno utakmicu odigrao, da. Koliko došlo do izražaja Jan Veseli i Nikola Kalinić? Odigrali su toliko utakmica, Zvezda, Partizan, imali su, evo da ne bude samo Zvezda, nego i Partizan, da, ovaj, u pominjenju, Veseli je šutirao 12 od 16 u evroligaškoj utakmici, isto ne pamtim da sam skoro video za dva poena. Nije imao toliko lopti da je upotrebio. I šuteve i procente. 5-6 puta sa polu distance, ne pamtim isto. Tako da, ovaj, inspiracija, nešto drugačije, odigrali su utakmicu koja je možda za sve njih bila neki život i smrt, dobili neku energiju u svemu tome. Meni, ja žalim što je Kalinić otišao iz Zvezde i zaista sam okrenut ka tome da bih voleo da Partizan i Zvezda privlače te svoje igrače. Znam da je često u javnosti bilo da Lučić dođe i razumem, ima i ugovor tamo i da, sve to. Ali to su neke lepe stvari o koje možemo da maštamo. Međutim, Kalinić je došao. Žao mi je što je otišao, jer mislim da moramo da počnemo da vrednujemo domaće igrače. Kad kažem domaće, ne može da neki Napier bude, ajde da vidimo koliko on košta, on kaže koliko košta i kažeš upa, to je taman fino. A ovdje, još ti stavim klauzulu da možda odeš u Milano kad hoćeš. A ovdje si u nekom stalnom razmišljanju da li ili ne. Žao mi je što Dobrić nije tu, žao mi je što je Davidovac otišao, žao mi je što Partizan je došao u situaciju pre dolaska Željka Obradovića da nema onu bazu koju je Partizan uvijek imao. I to sad Partizan trpi. Da ima tu tih igrača, tog profila, koji će da bude manje talentovan od Tristana Vukčevića, a da uđe da se pošibu. Partizanu bi ne, ali bilo recimo Partizan, lakše. Ja to pričam godinama, već koliko mi je krivo i koliko je Partizan morao da uđe u otkup ugovora i da uđe u pregovore s njim pre nego što je potpisao ovaj novi sa Bayernom. Jer jednostavno on se, super, ja sam i s njim pričao i video ga i rekao toliko hvalim te i toliko mi voleo da te vidim, ne bez razloga naravno, ali rekao jednostavno krivim Partizan. Što nije na vreme krenuo u pregovore, a to je bilo pre dve godine ili tri godine kad je moglo da se uđe u pregovore i takav jedan igrač, da imaš jednog pravog kapitena i da imaš igrača koga publika obožava, koji će da izgine na terenu u svakom trenutku, može da bude najgori u napadu, ali zato u odbrani će uvijek da bude najbolji. Tako da to su igrači, sad Kalinić spominješ ono, voleo bih ja vrede, kažem dalje. Vrede ko hoćeš. Tako je, tako da to je nešto, ja kažem, pogotovo Lučić mi je onako rak rana što tiče Partizana, baš zato što je domaći, što je reprezentativac, što je igrač koji ima ogromno srce, ali jednostavno takva je situacija i onda sad u moru stranaca, u moru ono jednostavno treba naći. Slično koliko neko može, ali niko ne može da osjeća dres svog kluba kao što tu može ili bivši igrač tog kluba. Tako je, tako da, poniku ili igra. Tako ili je, tako da sa te strane ti kaže Kalinić, kažem, i dalje spominje Lučića. Zvezda Bayern u Beogradu, COVID, Lučić 3/4 ne daje koš. Ulazi se u 4/4. Ja kažem ovako, Trinkieri je Lučić na parketu. Nije dao ni jedan koš. Posebno obratiti, pa on čovjek da 10 pojena. Čekajte, je li ti stvarno to čudno? U svojoj dvorani, u krajnjem slučaju, gde ima 1000 emocija, gde ne želi da izgubi utakmicu. Gde zna kako... On bude sam je iznao pobjedu. Hajde da u 2024. ili od ove godine bar budemo više vrednovali, kad kažemo mi, večiti rivali, budu više vrednovali domaći igrači i da stvarno domaći igrači budu oni koji ćemo što više gledati u dresovima. Ja ću ih uvijek štititi. Ljudi pitaju dok sam radio na sport klubu zašto si takav. Zato što ja sam bivši igrač, nisam neki funkcioner pa gledam na drugi način. Prosto znam koliko ulažu, znam šta im znači i znam kako to doživljavaju. Drugačije gledaju. Znam kako se spremaju. Znam koliko ih je više sramota da izađu u grad nego ovog što je došlo. Znam sve te stvari jer smo se svi tako osjećali. I znam kako doživljavaju. I uvek ću štititi igrač. Šta, kakav god daje, ću nađem najbolje. E, onaj ulaz što je dao, a on taman daje katastrofa. Jednostavno, i Mića i ja znamo kako smo se osjećali kada ne ide. Ne može nekom da bude teže. Ne može nekom na tribinama da bude teže i da kaže sramota ga je što smo mi odigrali. Pa nas je pre svih sramota. I zato, ne zato što mislim da stranci nisu dovoljno dobri. Ima dovoljno dobrih. Ima neki koji su zalutali.
ali taj osjećaj derbija, konkretno, evo sad pričamo dva sata, jeste kod igrača koji je to osetio i koji osjeća i kojem je to negde u krvi. Kao što pričamo o grčkim igračima kada igraju u Olimpijakos Panathinaikos, to je i za Beograd vezano i za Partizan i za Zvezdu. Nadam se da je tebi bilo prijatno kod nas i da smo se lepo ispričali. Onako, nije Miće kafu sredio. Da, hvala vam na pozivu, momci. Bilo je zadovoljstvo, uvijek mi je drago da pričamo o košarci. Želim da imate uspešne podcaste i da uživate u ovome. Mislim da je to pre svega glavna stvar. Da bude zabavno i da se uživa u tome. Sve ostalo dođe i da nam dođeš u goste. I ja ću kad budu imati neku interesantnu temu. Kad sam u prolazu, ja ću se raditi. Ti kaže, stižemo. I samo reci kad radite i ja samo se popim. Ništa, samo teramo. Teramo dok, znam da je parking. Dok nam ne izdrže ovaj dići ćemo saradnici. Rampu. Verujem da se vidi da iskreno uživamo u ovome i to je stvarno ono što je najlepša stvar u celoj priči i verujem da će i ostali nastaviti da uživaju u našim pick and roll košarkaškim pričama. Da. Bilo je još jedno izdanje našeg podcasta, praznično, božićno. Kuzma nam je podmogao da izvrtimo još jedan pick and roll. Miće i ja vas čekamo i sljedećeg ponedjeljka u isto vrijeme, na isto mjesto da se gledamo, slušamo i vidimo.